U današnjoj epizodi Pojačalo podcasta je jedan izuzetno drag i veoma poznat gradski lik, Zoran Kesić. Zoran Kesić je neko čiji rad pratim duže od 20 godina i čija je lična razvojna priča u medijima veoma neuobičajena i posebna, ali i taj autorski pečat koji već 20 godina ostavlja praveći i zasmejavajući nas pre svega, a i terajući nas da se pitamo ponekad ponešto ozbiljno, je vrlo jedinstven. U ovom razgovoru smo pričali o tome kako je od nesuđenog fudbalera s 18 godina postao novinar i kako se ta novinarska karijera razvijala do danas, do njegove 45. Bilo je možda malo psovki, bilo je možda malo gorčine, ali bilo je jako puno smeha, tako da siguran sam da ćete i u ovoj epizodi uživati. Realizaciju ove epizode podržala je kompanija Epson, koja je vodeći proizvođač projektora i štampača za sve namene, od kućne i kancelarijske upotrebe do profesionalnih uređaja koji se koriste od maloprodaje do industrijske proizvodnje. Već 20 godina u nizu proizvode najbolje projektore na svetu, a prvi štampač napravili su pre više od 50 godina. I dan danas svaki godin ulože preko pola milijarde dolara u istraživanje i razvoj novih proizvoda sa fokusom na održivo poslovanje i očuvanje životne sredine. Upravo zahvaljujući tome, njihovi inkjet uređaji najnovije generacije prave 94% manje zagađenja od konkurencije uz maksimalan kvalitet otiska. I vaš mobilni telefon koji sada nosite i na kome nas možda slušate i gledate, najverovatnije je napravio robot koji je stigao iz Epsonove fabrike. Roboti su super, japanski roboti pogotovo. Realizaciju ove epizode podržala i kompanija A1 Srbija. Od ukupne populacije u Srbiji, aktivni korisnici društvenih mreža čine više od polovine. U skladu sa tim, u odnosu na prethodnu godinu, oglašavanje na društvenim mrežama poraslo je za 9,3% i ide u prilog povećanom trendu digitalizacije. Pružajući odgovor svojim korisnicima na aktuelne trendove, A1 Srbija lansira NeoBiz online tarifu sa neograničenim internetom za društvene mreže, dodatkom za cyberbezbednost A1 Net Protect, za koji se ne plaća pretplata 6 meseci i neograničenim minutima i porukama u nacionalnom saobraćaju. Takođe, tarifa pruža 3 GB za surf u nacionalnom saobraćaju i 3 GB za surf u roamingu, koje korisnik može da koristi tokom cele ugovorne obaveze, što je veoma važno za sve koji posluju na internetu ili koriste društvene mreže za promociju i unapređenje svog poslovanja. Facebook Marketing Akademija je kurs Mladena Jukića, koji je bio naš gost u 127. epizodi Pojačalo. U pitanju je kurs Facebook i Instagram oglašavanja fokusiran na elektronske prodavnice i one kojima je ključno da uloženi novac u oglašavanje povrate kroz prodaju. Ovaj kurs i prateća grupa za podršku namenjeni su svima koje ova oblast zanima, bez obzira na to da li imaju prethodno iskustvo ili ne, i daće vam konkretno znanje, ali i strategije i dobre prakse koje su uspešno radile kako na lokalnom, tako i na globalnom tržištu. Više informacija možete naći na fbmarketingakademija.com, a za slušalce Pojačala spremili smo i poseban popust od 20% ukoliko upotrebite promo kod 20OFF sa 2F. Za slučaj da želite da nas podržite vi individualno, možete da posjetite link u opisu podcasta na platformi Buy Me a Coffee i tu možete kupiti mesečnu pretplatu ili jednokratno donirati neki iznos koji želite. Hvala vam unapred na tom. Zorane, ili komšija, što sam ja volao da kažem dok smo bili u kraju, dobro mi je došao. Ivane, bolje te našao i zadovoljstvo mi je što sam u ovom divnom, optimističkom, svetlom ambijentu. Ti ne voliš podcaste, ne slušaš podcaste, baviš se nekim drugim formatima u svoje slobodno vreme, ali ispoštovao si da dođeš i da se ispričamo, a moja želja je bila da podelimo jedan vrlo neobičan životni put, posebno u oblasti novinarstva i kreativnog stvaralaštva. Jedan vrlo neobičan autorski put koji traje već prilično dugo i kroz vrlo različite formate i medije se provlačio kroz ove godine. A meni je svaka od tih stvari koje si radio bila jako draga. Od onih prvih lutajućih reporterskih varijanti preko svega onoga što je Metropolis donosio i je stvarno bio avangarda u svoje vreme i fantastičan, do
za mene nikad preželjene Firearms Republike. I do toga da, ono, gledajući čoveka koga cenim, volim i poštujem, naravno da mi mnogo znači, posebno kad su tu uključeni i moji kolege i prijatelji iz Njuza, postaje jedna od najvećih medijskih zvezda na ovom prostoru i pravi sadržaj koji je, pa, barabar sa onim nečim na čemu sam se ja negde formirao i odrastao, Jonu Stewartu i tako nekim stvarima, ali u ovim našim okolnostima koje su možda malo više apsurdne nego one tamo, mada dosta su ovako, temeljno su nas i oni ovaj, u posljednje vreme zabavili. Naš format je takav da pričamo hronološki životnu priču, rekao sam ti već, i uvek je prvo pitanje koje postavljam gostima, šta si hteo da budeš kad porasteš i kako se to menjalo kroz različite ono, periode tvojeg odrastanja. Neću biti mnogo originalan kada kažem da sam kao dečak sanjario o karijeri velikog fudbalera. Eto, to je bilo nešto prvo i to je bilo uspavljivanje maštanjem kako dajem odlučujući gol u finalu svetskog prvenstva i odlazim do tribine sa našim navijačima da proslavim. To mi je bio kao neko ostvarenje, nešto najlepše i najviše što bi ikad moglo da mi se desi, da igram finale svetskog prvenstva za moju reprezentaciju. Eto, to je taj neki mladalački san bio koji se manifestovao zaista u treniranju fudbala aktivnom, dakle sve kategorije, ono, pioniri, kadeti, omladinci, sam igrao u Sinđeliću, a onda sam počeo da igram za prvi tim milicionara, dve sezone sam igrao za prvi tim milicionara, tad je bilo pravilo da mora da ima dva igrača ispod 21. godine da počne utakmicu i ja sam tu počinjao utakmicu, ali me brzo trener i menjao, jer sam tad imao 70 kila, igrali smo protiv ekipa koji su se zvale Zuce, Ripanj, Rušanj, Avala, Komgrap, već zvuči zlokobno, jeli? To su neki divlji futbaleri, divlji tereni koji mogu lako da unište klinca od 19 godina sa 70 kila, ali sam imao tehniku dobru i dan danas igram ponekad ovaj, po fazama, tako kad se ne povredim, rekreativni futbol, tako da je to bio san futbaler. Nisam očigledno imao ni dovoljno talenta, ni dovoljno posvećenosti za to, jer paralelno sa treniranjem futbala i košarku sam trenirao, takođe ja počinjem da radim sa 18 godina na studiju B, a to onda donosi druženje sa snimateljima, a druženje sa snimateljima donosi i alkohol i neke druge stvari, tako da ljubav prema novinarstvu, pa i hedonizmu, zašto reći, ide gore, posvećenost treningu ide dole, i ko zna, moj Miniću, zašto je to dobro? Pa vidi, mislim da mi nismo loše prošli kao publika. U nekom periodu osnovne, srednje škole, šta te interesovalo, osim svakako sporta, to smo shvatili, ali kao šta ti je bilo interesantno u školi kad si prolazio? Bilo mi je interesantno u školi kada se dobije petica na pismenom zadatku iz srpskog jezika, ovi koji su imali najbolje sastave izađu pred razred i čitaju svoj sastav. Ja sam imao motivaciju da dobijem peticu, da bih izašao pred razred da čitam. Voleo sam trenutke tih malih školskih nastupa pred razredom, da ja pročitam, a onda već kad čitaš, glupo da čitaš nešto, neki njanjav sastav, neki strejterski, štreberski sastav. Tako da sam ja se trudio da pišem neke sastave koji su bili možda u duhu onoga što me tada ložilo u literaturi. Konkretno sećam se uticaja, jakog uticaja Danila Harmsa, jednog divnog ruskog književnika koji je pisao i za decu i pisao je neke apsurdne kratke priče koje se zovu slučajevi. U mojim pismenim sastavima, koji sad kad prevrtim su i ličili na tog Harmsa, ali obojeni našom situacijom, kao što naša današnja emisija možda liči na izvedbu Stewartovu, ali je odbojena našim balkanskim humorom i konkretno beogradskim odrastanjem i srpskim mentalitetom. Jeli? Tako da sam ja voleo da pišem, pisao sam te lepo te sastave, onda me mama upisala, mislim mama me upisala, majka je dosta, to ću ti posle reći, zaslužan za moju karijeru, reću ti kako, ali
me upisala, to jest prijavila na školu sportskog novinarstva Lista Sport. I ja sam tu išao, novinari su nas dolazili, obučavali, nas 15-oro, 16-oro, kako se piše vest, reportaža, sportski izveštaj i to, tako da mi je to bilo prvo iskustvo, tad sam bio druga ili treća godina gimnazije, kad sam išao u sportovu školu sportskog novinarstva, dakle pisanje. Sjajno. Da li je u tom nekom periodu, osim majke, a daćeš nam više detalje o tome, da li je postao još neko ko je bio onako značajan, pozitivan ili negativan uticaj na tebe i na tvoje formiranje i na tvoje interesovanje? Ono, da li je postojao neko u porodici, okruženju, komšija, neko u nekom širem okruženju na koga si se ti ugledao i ko ti je bio interesantan, da li si imao neke sportske idole, ko ti je bio omiljeni fudbaler i zašto? Pa ajde, od ovog omiljeni fudbaler mi je bio uvek Pixi, zato što je on naš najbolji fudbaler svih vremena i takva prefinjenost je danas retko je sresti. Ima igrača, naravno, možda u najboljim trenucima Azar ili, nije to već Messi, ali Azar jeste, taj prijem lopte, pregled situacije, ta mekanost, ta tananost, ali pravovremenost, ta genijalnost se retko sreće i Pixi je moj idol bio i ostao, ali ovako nevezano za sport je kome inspirisao i gonio na delanje je Slobodan Milošević. Slobodan Milošević, ja sam postao svesno političko biće dosta rano. Ja se sećam da smo mi u školi, još u osnovnoj školi, pisali statut izmišljene srpske školske stranke, SŠS. Moj drug iz klupe, neki Lalić, je bio ovako više za Šešelja, ja sam bio nekako više za Vuka, jer tad bila ta opcija, nema treće. Eventualno Mirko Jović, ali ko se seća. Tako da smo mi pisali taj statut. Odlazio sam na mitinge opozicije, kupovao sam srpsku reč, lepio sam postere SPO-a u sobi. Na novogodišnjem vašaru, na Beogradskom sajmu, kupio sam masku sa likom Vuka Draškovića, stavio sam je na glavu, došao sam kući oko 9-10 uveče, zvonio sam na vrata mojoj baki Milanki, koja je volela Slobu, nikad nije priznala, ali o da, volela ga je. Baba otvara vrata u 10 ujutru, u 10 uveče, ne zna ko je. Ugleda Vuka Draškovića. Gde si, baba? Ja sam bako, skidam masku. Tako da, politika je bila nešto što me od malih nogu nekako ložilo i neki bunt. Nisam slušao muziku, recimo, pa kao neki slušaju Azru, neki slušaju, ne znam, Pistolse, neki slušaju Pekinšku patku, neko ovo, disciplinu kičme. Ja ništa nisam slušao. Samo sam hteo da budem prvi koji će pipnuti obruč, koji će zakucati, koji će dati gol na školskom takmičenju i politika na mitinge. Sa majkom u prvi red, vučem je u prvi red mitinga da bi bolje vidio. Tako da, to je nešto što me ložilo, inspirisalo politika i već se tu možda moglo nazreti šta će se dalje dešavati sa mnom. A taj moment kada si počeo da radiš kao još srednjoškolac na Studiju B, kako je to izgledalo? Mislim, Studio B nekad izgleda dosta drugačije nego danas. Pa jeste, pazi, Studio B je uvek bio pod većim ili manjim uticajem onoga koji je na vlasti, pre svega u gradu. To je gradska kuća i na Sisi je gradsko i tako da, ali je bilo perioda gde je Studio bio zaista nezavisna, tako se jedno vreme zvao NTV Studio B. Ja sam kao klinac gledao Studio B i maštao da bi jednog dana bilo lepo da radim na Studio B. Slušao sam i radio B92, kasnije sam i to ostvario da radim na televiziji B92, ali na Studio B, vraćamo se na majku, me prijavila na audiciju mama. Dakle, oglas je bio, pozivamo mlade novinare bez iskustva za prijem u redakciju novoformiranog jutarnjeg programa Beograd Dobro jutro, urednika Đoke Vještice, legendarnog Đoke Vještice. Prijavio me majka, ja se sećam, ja sam sa prijemnog za DIF, gde sam konkurisao i bio ispod crte, išao na audiciju za Studio B, gde sam bio iznad crte i primljen. Dakle, nisam uspeo da upišem DIF, uspeo sam da upišem Studio B i postao takozvani
kako su me zvali, Mali Đokin, reporter. To su komunalne teme, to je pijaca, to je zeleni venac, to je Lukacka i Makibeli Luk. Na zelenjaku kad dođemo, pa već, o, evo ga naš Zoki sa studija B. Pa nije bilo miniću situacije da se mi u redakciju u 10 ujutru vratimo, a da nam nisu pune kese paradajza, luka i svega. Toliko su me voleli. Jednom smo, sećam se, pošto su bili live uključenja u program, mi nosimo neki link veliki i možemo direktno se uključimo samo ako je optička vidljivost. Dakle, ovaj Pera Linkman gađa sa tim linkom Beograđanku, ovaj gore kaže, malo pomeri levo, desno, dobro je, tako, ne diraj ništa, link stoji i kaže, za 3 minute ste u programu, samo se završi razgovor u studiju. Završilo se već, program je do 10, ovo je već 10:05, a mi gladni. I mi se dogovorimo da isfingiramo direktno uključenje sa pljeskavičarnice. Malo da popričamo o cene pljeskavice, šta ljudi najviše stavljaju, a lepo objasnim ovom gazdi da će se videti firma pljeskavice na Zelenovencu i to je lepa reklama. I super. I mi odradimo, fejkujemo celo uključenje. Nikad nije bilo u programu. Ja se ispričao sa vlasnikom 5 minuta, brate. 5 minuta. I kad se to završilo lepo, on kaže, hoćete da pojedete nešto? Ma ne, ne mora, ajte, ožderemo se. Tako da je, ima je valjda film, jedan čini mi se italijanski, gde lik ide tako i zajebava ljude sa filmskom kamerom, ali da ih nikada ne snima, nema filma. Tako da smo se mi povremeno grebali i bile su slatke te dogodovštine u jutarnjem programu Studija B. Da, bio sam reporter. A šta ti je donao rad sa starijim iskusnim kolegama, jer Studio B je tad imao i neki od njih su, da kažemo, tad isto bili mlade kolege koji su doskoro bili nosioci programa tamo, imao je vrlo zanimljiv autorski pečat. Nije to baš bilo karakteristično u tom periodu, posebno ne za suštinski malu televiziju. Jeste to bila gradska televizija, ali je bila mala, male redakcije, ali dosta nekog zanimljivog autorskog programa koji je imalo smisla. Studio B je jako lokalna televizija, funkcionisao, ja mislim, kao neki mali RTS. Dakle, podela po redakcijama, kulturna redakcija, sportska redakcija, spoljna redakcija, sve kako treba da ima prava pravcata televizija. Piše se košuljica, pa daktilografkinja kuca, pa se to štampa, pa se nosi, pa na snimanje ide novinar, to sam ja, ide snimatelj i ide asistent snimatelja i ti pišeš u košuljicu naziv priloga, trajanje priloge, početak, kraj, snimatelj taj i taj, asistent taj i taj. Košulicu dostaviš onom tamo koji emituje, sve ima svoj početak i kraj. To danas zvuči verovatno nekako prevaziđeno, ali ja sam imao sreću da prođem zaista tu staru školu novinarstva, kako se sve radi i ne možeš odmah ti da uđeš u studio. Meni bre nisu puštali u studio 5 godina da uđem. Tamo na ulicu bre, koliko imaš godina, 19, izvoli na pijacu. Kakav studio? Nisam ni primirisao studiju tek kasnije u nekoj emisiji Svetionik koju sam vodio, nebitno. Ali sam imao priliku da sarađujem, da učim od pravih novinara, kao što je recimo Đoka Vještica, koja je velika legenda, koji je tako preslišavao tadašnje gradske čelnike da su se oni plašili njega na radiju. Na radiju, možeš misliti radiju, koju težinu danas ima radio, šta slušaš u kolima eventualno da prođe vreme. Ali tada je to imalo težinu i zaista sam imao sreće da on bude moj prvi urednik i istovremeno sreću i da se svađam sa njim, da ja imam neke svoje autorske izlete koje on tada možda nije razumeo, da ja kršim zakone novinarstva, da se poigravam sa televizijskom formom, što sam morao da radim. On mene pošalje recimo u samoposlogu, u Maksi, da vidim... Centroprom, bili, da, vjerojatno bio Centroprom, pa čak i jeste, ja mislim, ono, na Cvetnom trgu, da uradim anketu sa ljudima, potrošačka korpa, kako sastavljaju kraj s krajem i to, ono je klasična gradska tema. I ja krenem sa tom idejom, međutim, u toku snimanja ja provalim da dva cigančića kradu. Kradu je, nisu cigančića, isto vremeno, slično godište ko ja, recimo tad, 19-20 godina. Kradu, idu kradu i ja kažem, snimatelj u peci, kaže, brate, snimi ove, vidi šta radu. I mi počnemo njih da snijamo. Oni provale da ih mi snimamo i to im je zabavno. I sada situacija je apsurdna, u samoposluzi, oni idu, dekraju, a mi njih snimamo. Ali to provaljuje i radnica. Radnica počne da prati nas, koji snimamo ove koji kradu. Ovima već je potpuno sve jedno da li ih radnice vide. Dolaze na kasu sa sve kamerom, puni.
I ja onda pričam, da li sa radnicom, da li ste vi imali situacije da kradu? Pa imamo, vidimo, evo imamo ogledala, a onda pitam, a kako vi gospodine radite? Pa ne možemo da radimo, vidiš, stalno nas obleću, stalno nas prate, kako mi da radimo? I ja napravim od toga prilog. I Đoka me zove, rekao, jesi ti normalan sine? Pa sam te, ja tebe poslao da praviš prilog o krađu, sam poznuzil i o ceni. Ja kažem, jeste Đoko, ali o cenama možemo kad god, ali ovo je ekskluziva. Kad je snimljeno neko kako krađu, sam poznuzil, a imamo i način, imamo metodologiju, imamo i drugu stranu, ovi što je prate i tako dalje. Tako da, eto, to je bio nešto što gde sam ja pokazivao već svoju želju za nečim drugačijim. Đoka je imao naravno neki klasični novinarski pristup, ali je zaista jedini urednik koga sam poštovao, posle nisam ni imao urednika. A u kom trenutku si krenuo da kažemo, sistematičnije, a ne samo na nivou incidenta, praviš autorske stvari koje su bile ono što tebe interesuje? Kada si dobio prostor za tako nešto? Pa već na studiju B sam ja od tih priloga, bilo očigledno da ja nisam za jutarnji program da pravim klasične priloge, jer su vrlo brzo to više postali kratki filmovi. Pa sam ja uskoro naučio i sam da montiram, pa sam ja noći provodio u montaži, montirajući te svoje uratke da bi bili više, pa podlačio muziku, pa sam ja, recimo, prilog sa pijace podučem tehno, jer sam ja tada slušao trens. Znaš, i sad ti imaš prilog u jutarnjem programu, piče ti trens o ceni luka, suludo je, mislim, nije baš kompatibilno, ali meni je to bilo inspirativno. Tako da sam ja vrlo brzo se obreo u redakciji dokumentarnog programa, gde sam pravio dokumentarne filmove o raznim temama, pa je onda bilo i NATO bombardovanje, pa sam montirao dokumentarce o Beogradu tokom bombardovanja, o pustim ulicama, o onim lokatorima, o tim, uvek sam voleo te neke čudake, ludake, pacijente, znaš kako su ih zvali, te neke matore ljude, koji on se popne na vrh zgrade, inače je predsjednik kućnog savjeta naravno, i on kaže, ja pratim odakle ide i tačno dojavljam bazi. Kome on dojavljuje? Šta on radi? Tako da smo ga mi nazvali lokator, jer on locira. Znaš. Tako da sam ja još na studiju B počeo da radim neke svoje stvari, to se nastavilo posle kroz saradnju sa kulturnim centrom Cinema Rex, gde sam imao na njihovom sajtu neke kratke filmove, od njih sam pozemljivo kameru, i onda sam počeo da radim na B92 posle 5. oktobra, imao sam autorsku emisiju BG Direct, koji su bili moji neke dokumentarne minijature, moji neki doživljaj i grada, građana i veverica na Kalemegdanu. Možda je glupo, ali deluje mi kao da ima smisla. Na koji način si učio to što radiš? Ne tehnički kako da izvedeš, nego prosto kako da konceptualno složiš stvari, kako da se izraziš, jer kao danas ukucaš na YouTube i imaš tutorial za bilo šta, da. Imaš mogućnost da poslušaš 10 ljudi kako oni snimaju neke takve formate, tada to nisi imao, a prosto nisam siguran koliko su starije kolege bile spremne da dele tako nešto sa, ne u smislu nekog čuvanja zanata, nego prosto ono kao pusti ga klinac. Ja sam naučio da kvarim, zapravo. Ja sam imao formalno zanatsko obrazovanje, to naglašavam zanatsko, jer nemam ni jedan položen ispit na fakultetu u životu, a pao sam dva, rimsko pravo i nacionalnu istoriju na pravnom, i onda nisam više odlazio tamo. Nisam ja ni hteo da upišem pravi, nego FDU, ali nisu hteli me prime, nebitno. Dakle, imam zanat, imam novinarski zanat koji sam učio i dalje da ga učim, naravno to se uči ceo život, ali sam one osnove naučio i ja sam onda znao kako da napravim ono što se od mene očekuje i pravio sam, ali nije mi zadovoljavalo moje, kako da kažem, želje za kreacijom, pa sam onda inspiraciju nalazio u muzici koju sam tada slušao, pomenutom Tehnu i Prodigiju i Underworldu i Trensu i Chemical Brothersu, pa sam više priloge posmatrao kao mogućnost da napravim neki spot, da imam ja intervju, neku izjavu, ali onda se to izrodi u neki spot, pa se vratimo u intervju, pa to bude neka moja forma, nije ni prilog, nije ni spot, nego nešto između. Inspiracija su bili filmovi, kada pogledam neki film, ja pomislim, pa ja ovo znam, ja ovako slično razmišljam, mogu sam ja ovo da snimim. Recimo Matrix, kad sam pogledao, ja sam sve te vizije imao u glavi, majke mi ti kažem, prvi deo naravno, ja sam sve to znao.
Ja sam već to montirao, samo što nisam uspeo da snimim. I tako, to je bila inspiracija. Filmovi, muzika, književnost i potreba da konstantno eksperimentišem sa predviđenom formom. Čak i da bezobrazno rušim ustaljene standarde, ne bi li ih stvorio nešto novo. Pa po cijenu da to novo ne uspe, da bude krš, ali mi je zanimljivije da pokušam nešto novo nego da radim, kako da kažem, po nekom ključu. Eto, to je bila samo potreba da rasklopim igračku. A kada si došao u poziciju da imaš svoju autorsku emisiju, da je to nešto gde postoji obaveza da svake nedelje u određeno vreme isporučiš da nekakav sadržaj određene dužine, oblika, formata i svega, kako je to bilo u odnosu na ono kako tvoj dotadašnji mozak radio? Da, pa prilično rano sam ja stigao do autorskih emisija i do navike da moram da dostavim proizvod. Ja sam recimo na 92-ci, već kad sam 2000-te sam došao na televiziju koja je tada i počela, do tada je bio samo radio BDS2, a televizija je počela 2000-te, dobio autorsku emisiju BG Direct, dakle ti neki moji, kažem, dokumentarni zapisi u trajanju slobodnom od 10, 15, 20 minuta. Ta sloboda mi je bila super, da možda traje 10 minuta, možda traje 25 minuta. Moglo se tako. Tako da je meni bilo i izazov i uživanje šta ću ja novo da napravim za sledeću nedelju. Već sam tada, dakle, kao momak od 24 godine imao taj ritam jedne autorske emisije nedeljno, pa je onda posle to bila na Metropolisu je bio prekid programa, talk show, kontakt program, gde sam dovodio goste sa uključivanjem. To je stvarno bila idiotska emisija. Dakle, to šta smo tu radili, to je prva budalaština. I uključivanje gledalca i SMS porukama. Išli su stalno kao crawl SMS poruke. Koliko je to bilo zabavno, ne mogu ti opisati. Ne, taj Metropolis je, mislim, posebna priča. Da. Detaljno ćemo se baviti njim i svemu što se tamo dešavalo. Ali B92 je u trenutku kada se pojavila bila opet jedan iskorak u odnosu na ono što je televizija do tada ovde bila. Nekako sve privatne televizije koje su se pojavljivale kroz vreme su donele nešto interesantno. Meni je ono, BK sam uvek pamtio po tome što su podigli standard. Jeste, delovali su baš daleko kvalitetno u odnosu na da. I produkcijski, ali i autorski, mm-hmm. I ti ljudi su bili fantastično obučeni. Jeste. I to je bila garnitura mladih ljudi koji, skoro sam baš nešto sedeo nakon društva i analiziramo, kao ljudi koji su počeli tada, danas nose informativni program na svim televizijama. Mm-hmm. Mislim, ima i drugih, ali naravno, da, gro tih ljudi su nosioci, a tada su bili klinci, realno klinci. Pojavio se Pink koji je doneo opet neku možda i trash estetiku, ali opet isto gomilu nekakvog autorskog sadržaja koji je tu bilo. I onda se pojavila 92 koja je meni, mislim, ono, naravno, svi smo imali vrlo jake emocije u tom periodu i prema radiju i prema svemu onome što je kulturološki radio 92 značio 90-ih, ali su sad neki ti ljudi koji su bili radijski autori i neki drugi ljudi koji su bili cenjeni u gradu kao autori u raznim oblicima, dobili svoj medijski prostor na nečemu što je bilo vrlo vidljivo, a ne lokalnog karaktera. I onda, ja to stalno pamtim i to ponavljam, format koji meni najviše nedostaje, koji sam ja obožavao do imbecilnosti, su bili TV manijaci. Jer to je, ali niko, danas kad pitaš ljudi, niko se ne seća da su postojali, ali Dragan Ilić i Moki koji su imali TV manijake, ok, ciklotronci i sve posle što su radili, bilo je toga dosta. Ali znaš kao, meni je potpuno neverovatno da 2000, 2001, 2002, 2003. godine imaš tako nešto na televiziji sa nacionalnom pokrivenošću. Pa televizija B92 je u početku sledila
urbani duh, reći ću tu reč iako je izvikana, ali zaista u dobrom smislu te reči, ako urbani podrazumeva sa osjećajem za pulsiranje grada, ako to znači urbano, a ovo znači beogradski duh radija B92, dakle uz pomenute manijake i ciklotronce i Maju Zelac sa kulturnim nokautom i sjajnim nekim emisijama, Ćirilo je imao svoj serijal Predgrađa. Mislim, zaista neki gradski urbani likovi koji su se sa radija preselili na televiziju i bila mi je zaista čast da sam u takvom ovaj okruženju. Čak i mimo ovih autorskih emisija, informativni program, Jugoslav Ćosić, Jelena Kosanić, dakle neki stvarno ljudi sa kojima je čast raditi, ali nažalost kada je nakon smaka Slobodana Miloševića Slavina je presušila donacija radiju i televiziji B92 i morala se krenuti trka u gledanošću sa pomenutim Pinkom. I tu kreće zapravo ono što se kasnije desilo, a to je smak B92, obarem onog kakvim ga volim. Meni je, u jednom trenutku mi je urednik kulture tada rekao, ja sam tada imao emisiju o paranormalnim pojavama, Viša sila. Divna jedna emisija. Ezoterija, nema ko ne voli dobru ezoteriju i bele magove i veštice iz Barajeva, to je zaista ono, milina gledati subotom ili nedeljom u 11 uveče. Imao sam i reklamu u Trećem oku, ozbiljno. Slogan mi je bio, ovaj, kako je bilo, da, zaboravio sam, nebitno, setit ću se. U svakom slučaju, rekao mi urednik, očekujte neočekivano, je bio slogan, da. Mi tebe svi volimo, ti si dete B92 i tako dalje, ali vidiš i sam, od gore direktiva da moramo da sečemo sve što nije profitabilno. Tako da je u tom talasu i sečeno svašta, ja mislim i kulturni nokaut je otišao i svašta je otišlo i moja mala Viša sila je otišla. Tako da sam ja tu, nisam ja tu tad osetio da će to biti krah 92-ke, ali je bilo neminovno, ubrzo je uveden Veliki brat, reality, uz dužno poštovanje formatu reality programa koji nije ništa novo, ali čak i taj prvi Veliki brat bio zabavan, nije bilo, bilo je smešno. Kasnije, ušto se to izrodilo, je katastrofa, a eto, počelo je kao neminovna trka za gledanošću i sve te male autorske emisije su gasnule i polako ugasnule. Kako se ti snalaziš u toj celoj situaciji? Mislim, ti si već prilično profilisan i opredeljen, već neko vreme se baviš time, pokušavaš da ono, pronađeš nekakav prostor za svoj izraz, a za to baš i nema previše sluha. Odakle priča sa Metropolisom? Priča sa Metropolisom dolazi tako što me je Dušan Kaličanin, tehnokratija, pozvao da dođem. On je tad radio kao muzički urednik, ja mislim, na Metropolisu. I još me zvao dok sam ja radio na BDS2 autorsku emisiju, pa je bilo da li da paralelno radim na maloj televiziji Metropolis i u to vreme velikoj BDS2, ali nisam mogao prosto. Ja sam rekao, ja radim na BDS2, ako u nekom trenutku, ne daj Bože, ne budem radio, evo javit ću ti se. To se i desilo. Ja sam primljen već kao zvezda na Metropolis, na kome su tad radili neki mnogo zabavni i šareni ljudi. Recimo, radio je Galeb, on isto ima podcast. Radila je Ana Mihajlovski, koja je posle vodila razne emisije i poznato TV lice. Radila je Ivana Bajić, jedna mnogo zabavna devojčica koja sad ne znam gde živi. Radila je jedna Zorana. Radio je Zec, koji je bio tehnički direktor, koji fotografisao sve žive rock'n'roll događaje i čovek, pola čovek, pola baza slika i video snimaka i svega. E, to je bilo fantastično okruženje. Radili su fenomenalni montažeri, kreativci, sa kojima sam ja tek tad upozno čaroliju šta sve možeš. Ja sam znao sam da montiram, ali ovo je bila nadgradnja. Bilo je okruženje pogodno da se u svakom trenutku, kada ode direktora, to je već oko 4-5, uzme gitara, siđe dole na terazije, kupi neko pivce ili vince, sedne na terasu sa koje se vidi reka i ceo grad, tačno iznad McDonald'sa, da se zanemari smrad McDonald'sa i friteze i da se zasvira i da se pije i da tu dođe i poznat muzičar i da dođe i Kojot iz Iceburna, da dođe Ice Nigrutin, svratila jednom i Ksenija Pajčin. Ja pitam, jesi ti prava Ksenija Pajčin? A ona kaže, znam, ti si onaj za band.
upoznao sam Kseniju Pajčin na terasi Metropolisa i da, bila je toliko lepa, kako se svi sećamo. Vrlo kreativno okruženje koje je izrodilo sjajne male emisije i velike i bilo mi je zadovoljstvo tu da radim. Fenomenalno. Tu, baš se lepo seća Metropolisa. Kako je uopšte bila postavljena ta priča organizaciono? Kako je to funkcionisalo? Čega se finansiralo? Šta su bili ciljevi televizije u tom trenutku? Ja ne znam. Televizija Metropolis je bila vlasništvo Megatrenda, odnosno profesora Miće Jovanovića. Čuvenog Miće Jovanovića. Da. Koji je, by the way, hteo da me tuži kad sam odlazio s Metropolisa na Fox. Rekao je, Kesiću, telefonski razgovor, Kesiću, imam 9 najboljih advokata, tužit ću vas. Znači, pičkaranje, ali na vi, tužit ću vas. Jer rekao, profesore, da dajte mi barem jednog, ja nemam ni jednog advokata, pa bar da bude. Zato što ja kao njemu nisam najavio da odlazim na Fox. Možeš misliti. Dobro, nebitno. Nikad me nije tužio, a posle me zvao godinama kasnije, nedavno, da ako možemo malo ublažimo, da ga ne zezamo mnogo za ove falsifikovane diplome i za doktorate i sve ostalo što je bilo vezano za Megatrend. Dakle, ciljevi Metropolis televizije, ja nemam pojma koji su bili gazdamićini, ali niko nam se nije mešao u posao, što je glavno. Znači, potpuno smo sami, ti mladi ljudi, čak sam, ja nisam bio tamo više mlad, imao sam, znači, 2003. i u pitanju kad sam ja došao, znači tad imam 26 godina, ali Galeb ima 21 godinu, 22, Ana Mihajlovski još mlađa, 20, 21 godinu, Baja je bila, crnkinja koja sad bavi se jogom i meditacijom, ona mlada, sve, mlade, lepe devojke, super atmosfera, i Dušan Kaličanin i Tehno, pa je onda došao i Dejan Ko Cukić. Benetton, reklam. Ko Benetton, pa dođe Dejan Cukić, pa dođe Delča dođe, pa dođe, brate, dođe Marko Janković, i onda bude urednik sa Brkovima, znaš, Marko Janković dođe. Odjednom se pojavljuje u nekom trenutku i Dragan Kojadinović i njegova žena Danka Kojadinović, koja je znao od pre 100 godina sa Studio B, otkud vi ovde? Dakle, jedna šarenica nenormalna, ali niko se nama nije mešao, tako da je sve to nekako funkcionisalo po nekoj blesavoj inerciji druženja, zezanja, eksperimentisanja, svi su voleli da eksperimentišu i da pomeraju granice, tako da je to bilo, ja sam radio tamo 5 godina. Radio sam prekid programa emisiju, taj kontakt program, u okviru koga su bile neke kretenske vesti, koje su se posle izvojile kao ozbiljne vesti, i konačno sam radio Dezinformator. To su bile 3 emisije koje sam radio na Metropolisu. I moram da priznam da sam stvarno obožavao taj period i činjenicu da kao, to je moment kada lagano prelazi iz onih klasičnih stvari koje su se radile na televiziji u nešto što je malo digitalnije. Jeste, jeste. Znači, mnogo više imate nekih digitalnih opcija, ima neki grafik, ima nekih čuda. Da. I nama je to tad bilo MTV. Bukvalno da. MTV. I bilo je genijalno što slušaš neke ljude koji su ti vrednosno bliski, koji su ti interesantni, koji pričaju stvari koje su ti zanimljive, koje se šale na račun stvari sa kojima možeš da se povežeš. Danas takvih sadržaja u principu nema. I mi smo da to osjećali, izvini što te prekidam, ali to je zanimljivo što si rekao, mi smo osjećali da naša publika tako nas kapira i to se najbolje videlo u tim kontakt programima, jer stalno je išao, taj Zec je uveo taj SMS da ide taj crawl i pišu i to, ali u prekidu programa su se ljudi telefonom uključivali, znaš, bez ikakve kontrole, ko se javi, dobije vezu, taj, imamo li nekoj vezi, imamo, i onda pričamo, on postavlja pitanje meni, gostu, i onda čak kada bih ja pravio neki performans u emisiji, gledaoci su se bez ikakvog dogovora uključivali u taj performans, kako da kažem, dajući meni podršku, ako recimo zezam gosta u programu ili pravim skrivenu kameru. Pričao sam kod Galeba za on, kad sam bio Vladislav Petković Dis, kada smo zezali nekog pevača i pevačicu, da se ne ponavljam, ali nisam pričao za Olju Crnogorac, kada smo Olja Crnogorac i ja bili voditelji i doveli Milojka Pantića, a ja Milojka Pantića ću kažem, pošto on nema pojma šta je Metropolis, ja kažem, da li biste bili gost emisije Prekid programa, Zoran Kesić je ovde voditelj, i pozvao bih još jednu fudbaler, koja je to možda zanimljiv kuriozitet, iz Mašinca, kluba ženskog Mašinac. I Milojko hoće. Dođe Milojko Pantić, gost, i gošća Olja Crnogorac, prvoptimka Mašinca. Ali Oljica dođe, znači, u sportskoj šorcić kombinaciji, vrlo atraktivno, i sad mi imamo Milojka Pantića i gošću.
I Milojko ne zna da je u skrivenoj kameri koja ide live, ali gledaoci znaju. Ti ljudi, ti i tvoji drugari koji kapiraju, odma postavljaju pitanje Olji, ne kao gospodine Pantiću, zezaj vas, ne, nego pitaju Olju o detaljima, kako u slačionici, da li više voli da namesti ili nabaci gol. To je ta bezdogovorna, kako da kažem, saradnja publike i nas, jer smo ista generacija ili slična, isti sistem vrednosti, slično razmišljanje. Urbana priča. Povremeno sada može da se sretne nešto tako na nekim radio stanicama, ali i to ni blizu onako kako je bilo. Ja sam slično tome video na hrvatskoj jednoj televiziji, nažalost cenjeni kolega Malnar više nije sa nama, ali njegova Noćna mora je zaista, ja bih rekao, čak i prevazišla ludilo i granice dobrog ukusa koje smo mi često prelazili u prekidu programa. Ali on je baš bio fokusiran nekako na ispitivanje ludosti i graničnih nekih ljudskih karaktera. Taj moment kad ti postaješ u jednom džepu kulture i jednog u jednoj starosnoj kategoriji u kojoj si plus minus 5 godina, postaješ gradska faca i svi ti mladi ljudi postaju vidljiva lica kasnije sa impresivnim karijerama i evo Galeb da. Ima podcast, nije mala stvar. Kakav je to osjećaj? Jer kao, ok, imao si sve te momente i kroz ovo što si radio da. Prethodno, da, ali da. Ovde si mnogo više uronjen nekako u te ljude, mnogo češće da. Imaš kontakt i feedback i plus, mislim, sve se dešava u centru grada i da, da, to sve. Je bilo mesto gde se svraćalo. Tako je, prosto. Tako je. A i vi ste svraćali mimo toga, mislim, naravno. U životu. Pa pazi, ja sam još na studiju B kao klinac osetio mrvice popularnosti. Kada sam kao reporter radio te gradske teme i neke probleme komšija naših sugrađana i onda su oni zapamtili mene, a to je onaj mali, i zvali redakciju, može li mali Zoran Kesić da dođe kod nas, evo ima bespravno nam se ruši vešernica i komšija hoće to i to. Ja onda odem i babe se žale i ja snimim i na kontu toga dobijem pozitivne poene, tako sam ja bio popularan, naravno, ne kao kasnije, i na studiju B, tako da nije mene šokiralo i zatekla ta neka popularnost u gradu koju sam stekao na Metropolisu. Zaista na Metropolisu ja sam stekao popularnost, jer sam se mnogo više pojavljivao pred kamerom i u prekidu programa sam ja bio voditelj. Na 92. ranije pričali smo, sam bio iza kamere, držao sam kameru i snimao te dokumentarce, tad sam još uvek se zanosio da ću postati reditelj i upisati FDU, što nisam uspeo, ali onda je počela ta moja karijera, uslovno rečeno, pred kamerom umesto iza kamere. Tako da nije me to, nekako mi se to podrazumevalo, nekako sam ja bio svestan uvek da je to što radim kvalitetno i da to treba da se voli i meni je normalno da mene ljudi vole. Mene čudi kad se to nekom ne sviđa i dan danas. Ja se zapitam šta je s ovim čovekom. Taj odlazak na Fox i pravljenje jednog opet novog formata, vikend formata koji je ono late night show, ali na malo drugačiji način od onoga kako je to uobičajeno funkcionisalo. Odakle ta inicijativa, kako je došlo do te saradnje, koliko je trajalo uopšte? Pa, Fire on Republika je trajala od 2008. do 2011. Dakle, moja tadašnja ekipa iz Dezinformatora, Igor Bugarski, moj saradnik i desna ruka i moj dragi drugar, i Balša Bošković, montažer, čarobnjak, koje sad radi na Al Jazeera, smo, da, i reditelj Ilija Gajica, mi smo, da, Saša, Sale Saničani, naš reditelj i moj stari drugar je zapravo veza, sad se sećam, da. On je tad radio na Foxu i rekao, ajde snimite bre neki pilot, neki kao talk show, pa da ponudimo tamo, možda prođe. I mi smo na Metropolisu snimili taj pilot, a uopšte nismo rekli Metropolisu da to snimamo za koju namenu, nego kao krećemo novu emisiju koju smo nazvali Klub zatvorenog tipa. Snimali smo u klubu Cinema koji je držao profesor Mići Jovanović. Viš koliko je profesor Mići Jovanović zaslužan za moju karijeru? Često možemo čuti da me stvorio. Jedno mi je rekao, Kesiću, ja sam te stvorio. Hvala Mići. Od svog rebra. Tako da smo mi snimili 4 epizode tog kluba zatvorenog tipa koji je preteča Fire on Republike. Dakle, ja sam za jednim stolom sa gostom, oko nas za stolovima, visoki su bili stolovi, doduše je publika, imam bend,
sa gostom pričam, pa onda gledamo neki prilog, pa pričam. Dakle, to je Feyenoord Republika, snimljeno u tom klubu i mi smo tu prvu epizodu ili prve dve, sećam se da mi je Marko Vidojković bio gost, poslali na Fox, oni su to tamo videli i rekli, može, ajde ovo da radimo. Dogovorimo se sa Foxom da pređemo Bugarski, Balša, taj Ilija Gajica, reditelj, i ja, naš četvorica, u paketu, idemo kao emisija, prelazimo na Fox sa emisijom Klub zatvorenog tipa. Zato što glas zatvorenog tipa, jer zovemo samo ko se nama svidi. E, i ovaj, dogovorimo se sve i onda dolazi do pomenute pretnje tužbom. Miće Ivanović se jako razočarao, što mu se ja nisam javio. I onda je zabranio da se zove tako Klub zatvornog tipa, jer je već emitovana emisija tog imena, pa smo tražili naziv kafanski neki i smislili Feyenoord Republika. Eto. Tako je došlo do prelaska sa Metropolisa na Fox i tu moja urbana, mala, gradska poznatost polako kreće u opšte nacionalnu poznatost. Postaješ opšte dobro. Opšte dobro, da. Nacionalno dobro. Taj format je bio drugačiji od svega što se emitovalo u tom terminu u prethodnom periodu na velikim televizijama. Bilo je neočekivano, bilo je prilično okrenuto ka mladoj publici, promovisalo je neku nešto što bih ja nazvao novom mainstream muzikom, odnosno ono što će kasnije postati da. Mainstream muzika danas. Bilo je neobično. Bilo je dosta onih priloga koji su bili zabavni sa nekim stalnim likovima da. Koje ste glumili, ali taj intervju deo koji ste radili sa gostima, koji si ti radio primarno, naravno, je zapravo bio drugačiji od bilo čega što si u tom trenutku mogao da vidiš na televiziji, jednostavno taj opušteni razgovor kao u kafani između prijatelja, ali ipak na televiziji, na nacionalnoj televiziji u nedelju, uveče, je bilo neočekivano u tom trenutku i selekcija gostiju, što muzičkih gostiju, što gostiju koji su dolazili kao gosti emisije, je bila prilično neočekivana za jedan mainstream medij. Odakle ideja, inspiracija i kakve su bile reakcije medija na kojom ste bili i publiki? Jedno mi je Rampo Amadeus rekao, odličan si u ovim intervjuima, ali izbaci one skečeve. Danas kada, ako bih pogledao neku staru epizodu Feyenoord Republike, često mi se desi da se pitam, gledajući skečeve Živorada i Milorada i Kurijaka i Mamlaza i tako dalje, zašto sam ovo radio? Mislim da smo to radili zato što po nekoj inerciji plašili smo se da se lišimo tih likova koje smo voleli u Dezinformatoru, ali oni su verovatno u Dezinformatoru imali bolju ulogu u takvoj jednoj blesavoj formi od ipak Feyenoord Republike, koja je daleko od neke ozbiljne zakucane forme, ali talk show i late night termin ipak mislim da zahteva neku malo veću ozbiljnost, pa makar i da bolje izgleda, da ne bude svi su, to je štap i kanap bio, ti svi skečevi na Chroma Q, baš izgledalo jadno. Scenario možda bude smešan pa da izgleda malo bolje, ali to je jadnost pa je jadnost. I onda imaš jadnost u jednom dobro snimljenom ambijentu i tako dalje i to nekako nije kompatibilno. Otuda je Rambo, inače jedan od mojih idola iz detinjstva i moja prva kaseta kupljena je od Tugo Jesenja, Rambo Amadeusa, uz san da ga jednog dana upoznam, a kamoli da postanemo drugari, bio je u pravu, da. Feyenoord Republika je u početku od strane tadašnjeg menadžmenta Foxa vrlo, kako da kažem, afirmativno dočekana kao jedna buduća, kako da kažem, od glavnih oslonaca televizije, ali nije počelo tako dobro. Rating prve dve, tri emisije nije bio baš zadovoljavajući i onda je tadašnja urednica na sastanku predložila da razmislimo o tome da za goste u dve, tri emisije dovedemo neko jače ime tipa Ceca ili Seka Aleksić, ili, ona je svesna, nešto što nije u našem fazonu, ali što će podići
kako da kažem, prisutnost emisije, što će podići rating, pa na tom talasu mi da teramo dalje ono naše, možda povremeno ubaciti nekog neočekivanog tipa ceca. Mi smo zaista, naše tvorice, razmišljali o tom, jer nam je bilo stalo do emisije i verovali smo u emisiju. Pa čak toliko i da makar jednu, da kažem, zagovnamo gostom koga ne želimo, ali ako će to doneti buduću korist, pa budimo pragmatični, razmišljajmo kao političari, jeli? I nismo. Rekli smo, mi ne želimo, naš slogan je bio, naša kafana, zovemo onoga ko se nama svidi, i mi ćemo nastaviti ovako da radimo, ako ne bude uspešno, da se pozdravimo, ako bude uspešno, super. Ispalo je dobro, nismo odustali od naše ideje, pazi, bilo je tu možda gostiju koji nisu baš se uklapali u neki fazon koji bi bio očekivan na Metropolisu, recimo, bila mi je Ivana Jordan gošća, znaš i tako, ali onda ja celu epizodu nekako koncipiram u tom nekom, tako kako zamišljamo njenu muziku kao neka romantična, pa neka muzika sfera, pa tako, čak mnogo, mnogo teatralnije nego što bi trebalo da bude, znaš. Tako da, nismo potpali po taj izazov da se zagovnamo i uskoro je došao i rating i sve što s to ide, tako da uspeli smo, drago mi što smo uspeli u nameri, da očuvamo našu kafanu. A koje emisije ti pamtiš kao najdraže koje si radio, a koje su ti bile možda najznačajnije u tom nekom smislu rezultata koje je bilo potrebno ostvariti? Bila je dobra emisija sa Sergejem Trifunovićem. Baš je bila dobra, to je sjajna emisija, on je bio raspoložen, mislim, hvala Bogu da je došao, on je nešto je kasnio, naravno, Sergej, i tad je bio, znači uvek je Sergej, i jako je dobro bilo uz improvizaciju njegovu, uz moju nadogradnju, uz da mu se unesem, kažem, pa ti ličiš na Šiptara, kaže, pa kako ne ličim? Znaš, mislim, sad ne deluje smešno, ali u tom trenutku, znači, bez dogovora, ovo što je meni jako bitno uvek bilo, da se bez dogovora nešto radi, da osetiš trenutak i samo improvizuješ, uđeš u taj neki mod, jer se dobro razumemo on i ja. Pa je tu bilo i nekih u toj emisiji i specijalnih događaja, kao neka dogovorena naša svađa, pa on mene istera iz studija, pa ja onda šetam gradom, upadam u drugu emisiju Beograd noću, dragi koleginice Draganić Osić, koja nažalost više nije sa nama, pa onda je molim da ona dođe, pa onda izvlačim nju iz njene emisije, dakle tu vidimo i ono moje još sa studija B, staro poigravanje sa formom, gde ja ulećem u drugu emisiju, izvlačim nje iz druge emisije na drugoj televiziji, dovodim je i ona stvarno ulazi u moju, on ceri kaže, oh, hvala Bogu, a on pritom ne zna da će doći Draganić Osić. Dakle, tu sam ubacio i improvizaciju i kvarenje forme i kombinovanje dve potpuno različite televizije i skrivenu kameru za Sergeja Trifunovića, da mu se pojavi Draganić Osić, i stvarno je bila efektna emisija. Druga koju bi izdvojio su dve epizode sa Books of knjige Crnogorcima, koji su moja braća. Toliko su bili dobri da smo morali dve epizode da napravimo, nije prosto stalo u jednu. Zonjo se tukao sa Štekerom, nekom maskotom. Šteker šmeker, koji je tu bio, mi smo dobili neke pare od toga, međutim ovaj ga ubio od batina, jer je to taj apsurdni humor njihov preterivanja, njemu je samo kliknulo u jednom trenutku da je bilo dobro da se iznabada sa maskotom Štekera. Zašto? Zato. To su bile zaista sjajne epizode gde ne znaš kuda će te odvesti. Zaista ne znaš, to je bio emisija u kojoj ja ne znam kako će, pogotovo kad su takvi gosti. Šta ja da očekujem od četvorice celudaka sa Cetinja? Nemam pojma. Pritom, onaj moment koji, ono, svi smo ih mi, odnosno, postoji određena publika koja je pratila ono što oni rade i slušala, da, ili radijske emisije ili one neke skečeve, reklame, sve što su radili. Danas imaju i film i sve to, i igrao si sjajnu ulogu u filmu, moram da priznam. Ali taj moment gde su oni realno underground, jesu, kultna stvar koju određeni deo ljudi zna jako, jako dobro, mm-hmm, ali taj broj ljudi se meri sa nekoliko hiljada možda. U odnosu na gledaoce Fire od Republike, minoran broj ljudi. I ja mislim, ne znaju ljudi na kako oni funkcionišu, kako oni rade. Da. Mnogi ljudi su doživljavali sve što oni kažu ozbiljno. Ozbiljno. I ono što je meni bilo potpuno nadrealno kad sam ih upoznao i kad smo se družili jednom prilikom na nekom događaju koje smo pravili i pozvali ih,
koliki su. Yes. na videu to ne izgleda toliko. Da, da. I onda oni dođu i svi su viši za glavu od svakog od nas. Ajde, Popaj, znaš da je visok, da. Ali svi su viši za glavu od svih ostalih. To je bilo tako, mi smo se tad prvi put videli, mi smo se čuli telefonom, ja sam još na Metropolisu puštao njihove spotove, Moja domovina i tako dalje, ono što su imali, i čuli smo se, ali smo se prvi put upoznali, oni su došli i tad sam radio na jakoj televiziji, dakle televizija Fox, avionom došli, hotel, sve je bilo kako i treba da bude, kao zvezde. U fulu. U fulu, jest. I zaista se u startu osjetila između nas, kao da se znamo 100 godina, veliko poštovanje međusobno i odmah drugarstvo. I to je ono ponovo što ponavljam, bez nekog dogovora da igramo tu igru. Dakle, u etru smo, nismo, ne idemo live, ali to što se snimi, to će se emitovati, i hajde da se igramo. Hajde da ja sam tu izabrao ulogu voditelja koji pokušava da održi emisiju normalnom i postavlja normalna pitanja, ali se suočava sa njihovom nenormalnošću. Da sam ja pokušao da se glupiram, to bi bilo besmisleno. Humor je u tome da imaš dve strane, debeli i mršavi, ozbiljni i neozbiljni, crni i beli. Ja sam tu bio neki Buster Keaton koji pokušava da ostane ozbiljan, a ovi ludaci mu kvare. Nakon te emisije, dve emisije, na YouTube-u iz Crne Gore imaš navijačke komentare, au, šta učiniš ovom voditelju, ma nije znao koga je doveo, što znači da smo uspeli. Dakle, ja sam zaista ostao u ulozi zbunjenog voditelja, kome ovi jebuke, da prostiš. Tako da je se tu naše prijateljstvo kasnije naravno nastavilo, ali mi je tad i sad velika čast što sam ih doveo i što su bili u emisiji, i mislim da su oni zaista nacionalno blago Crne Gore. I, znaš, potpuno je neverovatno da jedno tako malo i konzervativno okruženje dozvoli takvoj grupi kreativaca da toliko dugo stvara i da dobijaju priliku i da rade one njihove reklame koje, da. I one animirane, da. Koje obožavam, i one snimane koje su, da. Sve retardirane i genijalne. Gde kao, ja ne mogu da zamislim ozbiljan brend u Srbiji koji će pristati na nešto tako. On će možda izabrati poznatog glumca koji će da se krevelji ili glupira, mm-hmm. ako je takav proizvod. Ali neće dati nekome koji je takav, da. Da pravi komediju apsurda u nečemu što bi trebalo da bude reklama koja ide na ozbiljnu televiziju. Pa ja mislim da su u Crnoj Gori vidite kako svesni njihovog blaga koje posjeduju, i Crnogorci su, sad moram da kažem, i Srbi koji žive u Crnoj Gori, dakle nekad sam mislio da u Crnoj Gori su samo Crnogorci, u Bosni Bosanci, pa zato smo učili, sećaš viceva, stereotipa, Bosanci su za Boga glupi, Crnogorci su lenji, ti mišli su Crnogorci. Tako da u Crnoj Gori su svi nevezano, kako se izjašnjavaju, svesni blaga koje posjeduju u vidu buksovaca, tako da mi je drago što mogu da snimaju reklame, a ne znam da li si gledao, još jednom su bili u Fire and Republici, ali ne kao Buksusević, kao Purašević. Kao Purašević. I sa Majom Nikolić. Bila je Maja Nikolić. Maja Nikolić je bila žrtva. I njoj ništa nije bilo jasno. Ništa nije bilo jasno, i to je još jedan primer tog mog poigravanja sa TV formom i skrivene kamere za jednog od gostiju, za jednu žrtvu, gde gledaoci sve znaju, gde publika sve zna, samo ona ne zna šta je. Dakle, ja sam Maji Nikolić, koju smo odabrali kao žrtvu, i izvinjavam joj se ovom prilikom, rekao da mi je namjera da napravim pa jedan kulturni most između nekadašnjih država, zajedničkoj države Srbije i Crne Gore, da kao muzičari spojimo ruke i da pokažemo da, mislim, neko prosjeravanje, i ono kao može, kogod, šta, hoću da dođem, naravno, hoće da dođe. Jeste ona sama nudila ranije dođe? I naravno, ne, Maja Nikolić sama, zašto bi? Ali, u kontekstu sa Puraševićem, i Maja Nikolić gošća, i naš sledeći gošt iz Crne Gore, velika zvezda, Purašević, ide prvo spot Puraševićem, vrati meni 200 evra, i pojavljuje se Purašević, dolazi Purašević u svom kostimu, ili on kad se obuče u Purašević, on postaje Purašević, to više nije Goran. Ne, nema Goran. Dok se ne skino je Purašević. Iako nisu kamere, on priča, nema, to je prosto i ta igra. Tako da nakon emisije me Maja pitala, je li ovaj stvaran? Jel on pravi? Nije, ne mogla da verbalizuje šta hoće da me pita, ali videla da je nešto čudno. Pa, ja kažem, meni je predstavljeno kao umetnik iz Crne Gore, produkcija mi ga je dovela.
Tako da je to bila još jedna lepa emisija i bila je još jedna specijalna emisija sa Nick Slotterom, koju sam celu na engleskom i sve su nam bile, ali na pokvarenom nekom engleskom. Senior Slaughter je bila, tako da bilo je puno tih nekih dragih emisija, bilo je i krš emisija, ali sve u svemu Fire on Republika ostaje u divnom sećanju i vremena u kome je nastajala i druženja i zezanja, jer ja sam tada zaista i živeo taj kafanski život, a Fire on Republika je bila kafana i mnogi od bendova koji su tada nastupali nam ponovo sad dolaze u 24 minuta. E, to sam upravo hteo da ti pitam, koje od nastupa pamtiš i koji su ti posebno dragi? Uf, iz Fajronta? Da. Let 3, brate. Let 3 su došli sa ogromnim penisima iz kojih su izletale golubice. Bijele golubice su bile. Jao i Bože gospode, imali su onog robota koji govori pička, pička, okreće se povremeno i govori pička. Da vi stavite pip. I oni su naravno bili... najviše sam volao te emisije kad imam nekog idola i volim i taj mi dođe. I onda imam priliku da imam, i onda imam i tremu. Imam tremu jer želim da na najbolji mogući način pokažem tu ljubav i da ih predstavim super, super. Da, tako je bilo i sa Rambom i sa Buksovcima i sa Let 3. Tako da mi je to jedna od dragih emisija, da, s tim ludacima. U nekom trenutku svi mi koji smo voleli Fire on Republiku saznali smo da se emitovanje Fire on Republike neće nastaviti. Pa došlo do Fire onta. Ti si u tom trenutku bio zaštitno lice jednog od najpoznatijih lokalnih brendova grickalica. Dakle, bilo je neki para od toga svakako i bio si prisutan u medijima, da. Vrlo. Iskako si iz frižidera, da ne kažem iz čega sve još, ali prosto bilo te je svuda, ali onda se desio taj jedan period kada je jednostavno ta kampanja završena, tebe više nije bilo u medijima, nisi imao svoj neki autorski prostor, nije bilo dovoljno kasno vremenski da si mogao možda da kreneš da radiš ono, nekakvu YouTube emisiju ili nešto slično što bi danas bilo apsolutno izvodljiva stvar. Tada to realno nije moglo da se desi, barem još nekoliko godina, da. To nije bila opcija. I desilo se nešto što ja pamtim kao jedno predivno iskustvo, iako možda muzički ne na najvišem nivou, to sam i prošli put kad smo pričali rekao, ali pamtim serijal predstava koje si nazvao Fire on Republika 3D, koji su se održavale u nekom relativno pravilnom razmaku od otprilike mesec dana, tri nedelje, u velikim bioskopskim dvoranama, kasnije u Domu omladine, i u svakoj predstavi si imao nekog gosta ili više njih, imao si niz muzičkih numera, prepeva, nekih vrlo interesantnih i živopisnih, gomilu nekih skečeva, polu stand-upa, bio to jedan vrlo šarenolik miks, ali ono što je bilo fascinantno je da si ti uzeo da praviš svaki put predstavu od nule, mislim... Novu. Ok, da, mislim, da. I ono, skoro sam nešto pričao i kao, neću sebi oprostiti što nisam u poslednjih nekoliko godina, iako sam stalno to govorio, nisam otišao da ponovo gledam obično veče. Gledao sam ga 3 put, da. Svaki put je bilo drugačije, ali ga nisam gledao 15 godina. Da. I neću imati priliku da ga gledam više. Žao mi je mnogo zbog toga, jer i on je bio i njegova svaka predstava je bila drugačija, ali je imala neki kor koji je bio isti. Kod tebe je sve bilo novo svaki put. Mi smo imali, mislim, koliko god to zvučalo sad ono čudno, mi smo imali pasoše Fire on Republike u kojima su nam lepili nalepnice i lupali pečate, u kojima smo imali songove, napisane tekstove, songova koje ste izvodili, i ta energija i ljubav koju si dobijao, meni se makar čini, iz publike je bila neverovatna, ali ono što je potpuno bilo suludo i nenormalno je količina energije koju si ti ulagao sa svojom ekipom da napraviš sat i po programa
originalnog autorskog svakih da. Nekoliko nedelja. Zašto pobogu? Zato što nisam mogao da dođem do publike preko televizije i onda vrlo jednostavno sam došao do publike uživo. Pozvao sam ih da dođu i oni su došli. Kupili su kartu, seli su i gledali su. Po završetku Fire on the Republike emisije nisam, dakle, dve godine će proći do sledećeg angažmana 24 minuta. U početku nisam znao šta da radim. Pokušali smo nešto, naša ista ekipa, imali smo našu kancelariju u Dušanovoj ulici, Bugarski i Balša i ja, da smislimo nešto novo. Imali smo čak i neku probu na B92, neku pilot emisiju, to nije ništa valjalo. Smišljali smo nešto, pokušavali smo zajedno nešto novo da radimo, ali nekako iscrpli smo, ja mislim, međusobno mogućnost saradnje. Ne da smo se posveđali, nego prosto radili smo na Metropolisu, Dezinformator zajedno, 3-4 godine, pa onda Fire on the Republiku još 4 godine, moguće da je došlo do kraja zasićenja. E, onda sam ja počeo malo da očajavam i da se ljutim više na okolnost da me eto niko ne zove, a to je jedna vrsta samo očajavanja, što je opet bez veze, ali u tom trenutku nije bilo prijatno, jer pomenuo si, dakle, bio sam vrlo prisutan i kroz reklame i kroz Fire on the Republiku, a odjednom te sad nema i ti onda očekuješ svaki čas da zazvoni telefon, da te neko pozove da bude sa tobom na vi, sa velikim poštovanjem, da kaže crveni tepih ćemo vam prosreti, samo dođite, poštovani gospodine Kesiću, i birajte termin i šta god hoćete da radite. To se naravno nije desilo, nego je trebalo ja nešto da preduzmem, jeli? I onda sam nekako odlučio da, pošto smo i ranije nešto svirali tamo u Dušanovoj, stvarno i Bugarski svira i naš drugar Balać je svirao, jedan od najboljih beogradskih muzičara, bivši basista Blokauta, on je zapravo bio srce tog benda, sve on to muzički naše nebuloze uobličio, smo iznajmili prostor u Bigzu. I tu smo krenuli da sviramo i tako je krenula ideja da napravimo priredbu, odnosno taj neki stand-up predstavu, show, Fire on the Republic. A mislim da je ide. Bukvalno da je izraz priredba. Priredba, bio, da. Ja sam to zvao priredba i danas radim nešto što zove priča i pesmi i zovem priredba i nekako se držim to naziva priredba, jer to nije stand-up nastup. To nije predstava, jer je uvek drugačija. To je baš priredba, u okviru ti imaš i recitaciju i nešto sa publikom se dešava i neke diplome se dodeljuju ili pasoši se dodeljuju i peva se na priredbi i igra se i svašta se nešto dešava na priredbi, zato priredba. E, prvo smo dobili poziv, ne znam kako smo došli, ili je neko iz Koloseja zapravo pitao je li imate neki program, ne mogu da sedim kako je došlo do toga, ali mi smo u tom bioskopu Kolosej u Tržnom centru Ušće, u velikoj sali smo imali priredbu i da, jeste s ove tačke gledišta i sa bilo koje druge suluda sama ideja da svaka od tih predstava priredbi bude drugačija. Jer mi u okviru nje imamo i songove, svako ima 4, 5, 6 songova, ima ti moji bugarskovi stand-upovi, imamo goste, imamo publiku, ne možeš, kako, otkud ti, ali to je bila zapravo moja emisija, ja sam morao, nisam više mogao da izdržim, ja sam morao da imam emisiju, a svaka emisija je drugačija, i evo, pravit ću emisiju uživo. I to je tako funkcionalno, nikakve zarade tu nije bilo, mi smo od prodaje karata, pa pokriješ onaj za ton, za svetlo, šta već ovog, podelimo i ja sam ili na nuli ili sam bio ono 100 evra, 150 evra u manjku od tih predstava, ja lično. Nema veze. Da nije bilo tih predstava koje su se desile tačno nekako između u promeni političke vlasti, između onih bivših i ovih sadašnjih se to desilo i onda naravno predstavu recimo zove Draža Petrović, moj drugar stari, i mi pričamo i mi vidimo nekako da najbolje reakcije su na političke te fore. Bilo je politike i u Fire on the Republici, nekada emisiji bilo i u Fire on the Republici, ali nije bila dominantna. Ubacim ja politiku, ali vidimo da publika najbolje reaguje kad zezamo od Dačića ovog onog i onda je Sale Saničanin predložio, sećam se tačno u Bigzu smo sedeli, što ne bismo napravili nešto a la Jon Stewart, Stephen Colbert. I to ponudimo. Tako da je zapravo od njega došla ideja za 24 minuta, a to je već neka druga priča. Ali Fire on the Republika 3D mi je dala neophodni podsticaj da vidim da mene narod još uvek hoće, ovo se zvuči kod narodne pevačice, da mene narod hoće. U smislu, hoće da sasluša šta imam da kažem i da odreaguje na to i da meni bude lepo.
taj neki odnos koji sam imao i na Metropolisu sa ovim slušalcima, pa se zajedno zezamo protiv nekog Milojka Pantića ili nekog trećeg, sam doživeo uživo, video da to radi, da imam šta da im kažem, da me loži to dalje i dalje, da se oni smeju i bez toga, bez tih priredbi ne bi bilo ni 24 minuta. Ja sam ubeđen. A kako je došlo do ove postavke, kako danas izgleda tim 24 minuta i kako je došlo do toga da 24 minuta nađe svoje mesto na televiziji? Pa tako što smo se upoznali, upoznali smo se Viktor i Marko i ja, u stvari mi još dok smo tamo u Dušanovoj pravili neke planove, pa sam ja hteo da zovem nekog iz Newsneta da malo pojačamo scenaristički tim. Pa nisam znao nikog i onda kao ajde ovaj što je pisao ono Ajkulu, što je u Srbinu ubio Ajkulu, to je bio Nenad Milosavljević. I onda sam našao Nenadu telefon, on je bio tada kao prvi njuzovac, je kročio u naš tim tadašnji, ali taj pilot neki nismo ni snimili, ništa nije bilo od te ideje. A hteo sam nešto slično, neke TV stanica pa vesti. Hteo sam zapravo pravim, možda nekad i napravim, zapravo igranu strukturu televizijske male televizijske stanice, gde ima kao odnosi, međusobni odnosi urednik, vremenka i tako dalje, a da bude smešno i da, ali ništa nije bilo toga, nismo uspeli dobro da smislimo. I onda sam slučajno upoznao jednom Viktora i Marka, rekao im da smo kao moj Sale i ja imali ideju za Jon Stewart emisiju, oni su nešto pokušavali, ništa nije išlo, nama su trebali scenaristi, jer ne mogu ja to sam da pišem, i eto tako se to desilo. Mi smo dobili priliku da snimimo pilot, snimili smo ga na prvoj, i pilot emisije je išla na prvoj srpskoj televiziji, na koju sam se ja tad vratio nakon Fire on Republike, a na koju sam bio jako ljut, iako ona nije ništa bila kriva, ja sam bio kriva. Jer sam se zasitio Fire on Republike i prepustio to inerciji, i oni skečevi su bili još idiotski, moji razgovori sa gostima su bili rutinski, nisu bili onako divni kakvim si ih opisao, i Fire on je bio neminovan. Ništa nije bila kriva prva. Takvu emisiju bi ja skinuo. Majke mi ti kažem. Ali ja sam bio uvređen i sad sam se ja tu vratio triumfalno, i od pilota smo zapravo dobili priliku da radimo. A pošto su već tad bile iste firme, Prva i B92, stavili su nas na B92. A to je prvi put da ti zapravo ulaziš u politički program. Mislim, ne politički program, zabavni pre svega, da. Ali sa ono, osnovom koja je apsurd političke situacije, da. Što jeste nešto što je News radio godinama, ali News je opet kultna stvar koja je bila interesantna nama, ono, internet ekipi, gomila ljudi je News doživljavala kao ozbiljan medij, pa da. Odgovaralo u komentarima, to komentari na News su uvijek bili blago, to i, mislim, i Marko i Viktor i Nenad i ekipa znaju da to uvek se screenshotovalo i stavljalo na neka značajna mesta da se to vidi. Ali prosto doseg nečega što je News može na momente da bude veliki, ali suštinski je limitiran. I suštinski je one hit wonder, zato što nije, ali ne postoji kontinuirana, retko ko redovno čita News. Ti primetiš redovno jasno, vesti, da. Jer prosto pojavljuju se, ali ne postoji ta neka vrsta pravilnosti. Ono što je dobro sa njom sadržajem, evo, skoro je bilo 5 godina kako sam ja napisao poslednju vest o robotu koji je postao svesno biće, video gde se nalazi i izvršio samoubistvo. 5 godina kasnije ništa manje aktuelno, znači samo promeniš datum i možeš ponovo da objaviš, niko ne bi ni znao da je to izašlo. Ali opet, to je jedna stvar, ovo je mainstream. I imao sam tu sreću i privilegiju da budem na snimanju prve epizode. Pitao sam, zamolio, vi ste me pustili, tad je bila publika koja aplaudira i tako dalje. I izgledalo je jako dobro. Međuvremenu, ne pratim redovno, ali ispratio sam prilično, međuvremenu je postalo bolje. I vi ste se uigrali u svoje uloge i uvežbali se, postali ste, što kažu, majstori formata, ali u tom trenutku ta sirova emocija koja je izbijala i tvoja energija i način na koji je to izgledao je
meni bilo fantastično za to vreme. I bilo mi je potpuno neverovatno da tako nešto imaš na nacionalnoj televiziji. Ok, skoro smo nešto pričali u nekom društvu i kad je bila i Tanja Vojtehovski pa smo nešto komentarisali, još neverovatnije mi je bilo u periodu pre toga dok smo imali Nikad izvini. To mi je tek bilo nestvarno suludo. Ali ovo je ozbiljnije. Ovde se na grublji način šalite sa stvarima koje jesu besmislene, a okružuju nas. I doseže to mnogo, mnogo veću publiku i mnogo je zahtevnije i sve ostalo. Kako izgleda praviti takav sadržaj? I malo sam pričao i sa momcima kad su bili ovde o tome, ali ne previše. Oni su svakako kao deo tima u nekim situacijama možda osjećali neke pritiske i tako dalje, ali ti si frontman i to je ipak najveći pritisak i najveći udarac za tebe svakako. Kako je to izgledalo? Prva epizoda, ta na kojoj si ti bio na snimanju, kada je pogledam sada, opet se čudim sam sebi koliko sam spor, koliko nemam dobru dinamiku, koliko neke stvari bi drugačije rekao, ali to je sve zanatska nadogradnja i uigranost. Dakle, mi smo tad prvi put se kao tim sastali da igramo neku utakmicu. 7-8 godina nakon toga mi žmurečki možemo da igramo, što je normalno. Nisam znao šta da očekujem, jer nisam imao iskustvo rada, takvog rada u timu. Ja jesam imao tim ranije, Bugarski, Balša, ali nekako se sve, ja sam tu sve radio zapravo. Uglavnom sam ja i pisao i vodio i to. Mislim, okej, Bugarski bi napisao neki skeč, snimili, ali sve ovo ostalo što je emisije bio moje razgovor, ja razgovaram. Tako da, sada treba raditi u grupi i pisati, nikad nismo pisali zajedno. Ja sad prvi put sam u situaciji da sedim sa nekim ljudima koje dojuče nisam poznavao i pišem. Pa da li će to funkcionisati? Oni su bili u dilemi da li će to sa mnom funkcionisati. Pa su bili u dilemi da li će to sa njima međusobno funkcionisati. Pa su onda pitali, a kako ćemo mi to? Jel mi treba sve da napišemo, a ti samo da pročitaš? Ili kako ne, meni je to delovalo nevjerojatno. Kako pre vi da napišate? Pa dobro, emisija. Tako da, vrlo brzo je kliknulo to između nas, a da nije kliknulo, ne bi ništa bilo od emisije. Znači, to ne vredi. Da nismo bili kompatibilni kao ljudi, džabeti i sve to. Tako da, vrlo brzo smo mi nekako se zavoleli, počeli jako da se poštujemo i možda čak, ne znam da li kod njih, ali ja sam takmičarski duh u sportu bio, a i ovako, sad kad pišemo, ja volim da smislim nešto ubedljivije, nešto blesavije, nešto luđe, nešto što će nadmašiti Viktorovu ili Markovu ili Nenadovu ili Grafinu ideju, razumeš? Ne u nekom smislu da ga pobedim, nego da emisija bude bolja, da ukupno, da ukupno pobedimo, a ja da dam gol. Ja da dam najviše golova. Znaš, ja sam tiko neko i Ronaldo. Eto, Ronaldo, da. Ja će, ovo će se proslavi. Da, super emisija, nije da go, snuždio se, znaš. Debeli Ronaldo ili lažni Ronaldo? Ne, lažni Ronaldo, lažni Ronaldo. Tako da je brzo, vrlo brzo to kliknulo između nas i mi smo još u ranoj fazi emisije postali mnogo više od prosto kolega koja rade na istom projektu. Mi smo postali prijatelji i drugari koji idu ponekad zajedno na letovanje, čije se žene druže i čuju i mimo nas, koji se... Često i protiv vas. I protiv nas, najčešće protiv nas, koji se dogovaraju i šuruju protiv nas. Tako da je to sada već jedna ozbiljna dugogodišnja porodica u okviru koje ima često i svađa. Nije sve blistavo. Ja njima zameram često da su lenji, da su kampanjci, da bi mnogo bili produktivniji i mimo emisije naše, kada bi u ponedeljak recimo u 8 došli na posao ili ajde u 9, a ne u 11, pa dok se poruči hrana kod Kineza, pa dok dođe, pa dok se to pojede, pa evo već 2, pa da vidimo šta ima na YouTube-u, na Facebooku, evo već idemo kući, sutra ćemo. Tako da oni su takvi, ali oni su beskreno pre svega kvalitetni ljudi, dobri ljudi, kreativni ljudi i meni je čast da radim sa njima. Nemam sa kim da ih uporedim osim sa ljubavlju koju imam recimo prema Buksovcima i prema poštovanju
koji imam prema buksovcima. Dakle, govorimo o skupini ljudi sa svojim sobstvenim, kako da kažem, idejama, kreativnošću, ali skupini koja funkcioniše. Dakle, to su njuzovci i uz dodatak moje malenkosti i Saleta Saničanina, reditelja i našeg producenta, mi smo postali jedan dobar tim koji je osnovne one neke stavke koje sam lično pisao o emisiji još pre početka. Šta emisija mora da bude? Mora da bude kritička, mora da bude zabavna, mora da u svakoj temi mora da bude jasan naš stav. To nije informativna emisija u smislu objektivnog novinarstva, to je potpuno subjektivna emisija. Ja o tome tako mislim. Ja, Viktor, Marko, Nedad, mi o tome tako mislimo, to je naš stav. Pa makar se vi ne slagali sa njim, mora svaka tema da jasno sadrži naš stav, da se izjasnimo, mi o tome tako mislimo. Ako mi ne možemo da se složimo, šta mislimo o ovome, mi tu nemamo temu. Mi nemamo temu u emisiji. Vrlo brzo je publika prihvatila tu emisiju, vrlo brzo smo počeli da bivamo čašćavani epitetima poput jedino svetlo u tunelu, glas slobode, da nas željno iščekuju porodično da nas gledaju, što je meni prijalo i godilo mom egu. Paralelno sa tim dolaze i kritike da smo, najčešće kritika, a što niste to radili za vreme onih bivših? Pa onda ja šta sad treba da im vadim priloge iz Fajrot Republike iz Informatora gde sam zajebavao one bivše? Ili da im pustim spot na desetogodišnicu 5. oktobra, koja je jedna jaka pesma koja govori o tome, o izneverenim nadama tadašnje žute vlasti. 10 godina od 5. oktobra je sve isto. Sve potpuno isto. Samo su drugi na vlasti. E, tako da ovaj je 24 minuta postala zadovoljstvo veliko da radimo, a koje proizilazi iz drugarstva i poštovanja i privilegije da govorimo ono što mi smatramo da je istina. Dakle, istina je, mislim, jedan od najvećih moći naše emisije. To je istina. Naravno, ti ne možeš meni da veruješ. Ja kad kažem mi govorimo istinu, ja možda lažem. Ali mislim da gledaoci osjećaju da mi zaista tako mislimo. Nemamo skrivenu agendu. Džabe nas stavljaju na policu stranih izdajnika, NATO pudlica, ne znam čega, drugosrbijanaca. Ništa od toga nismo. Mi smo petorica, šestorica momaka koji o tome misle tako. I to će da kažu. I u ovoj emisiji i u sledećoj. A do vas je da li ćemo vam biti svetlo na kraju tunela, što je lepo, ili neki strani Soroš plaćenici, što nije lepo, ali baš nas zabole. Kada su bili Dražić i Viktor, oni su pričali kako iz njihovog ugla izgleda njihova radna nedelja negde. Prosto postoje redovne aktivnosti oko njuza, postoje aktivnosti koje se tiču emisije kada je sezona emisije, yes. Postoje s vremena na vreme neki projekti koji se rade kreativno u nekim drugim oblastima, advertisinga, gde su oni nekad bili scenaristi i tako dalje. U svakom slučaju, dotakli su se toga kako izgleda otprilike proces rada na emisiji. Svojevremeno i kada mi je Voja Žanić bio gost i on je ispričao kako je to izgledalo i u Indeksovom radio pozorištu i kako danas izgleda u Pljižu i zašto se on smeje. Jer svima koji znaju Voju je jasno da se on potpuno iskreno smeje. Apsolutno, da. Jer Mićko. Da. Ali drugačije je opet iz tvoje vizure, verujem da je drugačije, zato što sa jedne strane, ok, ti si deo autorskog tima, ali opet ti si taj koji na kraju to mora da iznese i imaš najveću odgovornost prema publici i prema sebi samo. Kako bi ti opisao taj proces, čega se on sastoji i šta su najbolniji, a šta su najlepši momenti? A najbolniji momenti su kad se nerviram, da li ćemo stići na vreme, da li će biti dovoljno kvalitetno, kada sam nervozan. Dešava se često da sam nezadovoljan urađenim, mislim da smo malo uradili, da smo mogli biti vredniji, pa onda uzmem sam, uveče sam napišem neku temu i onda sutradan u redakciji treba da prođemo tu temu, da vidimo da zajedno skratimo i onda kad mi nešto kažu da ne valja, ja ću ih ubijem. A kako ne valja, sunce vam jebem, do 3 ujutru sam pisao, što naravno nema veze da li sam ja pisao do 3 ili do 5,
Ako nešto ne valja, onda ne valja, izbaci to. Ali tu tad proradi taj ego trip. Ja sam radio, ja se mučim, a vi, znaš. Njih nikad niko nije optužio da su vredni, pretežno. Ali i moram da nerado priznam da su obično u pravu. I to što izbacimo, što nije valjalo, zaista nije valjalo. Elem, najbolje funkcionišemo kada zajedno radimo, a to kada sedimo i pišemo zajedno, i tu se više ne zna ko je šta ubacio. Dakle, kako ćemo, šta ćemo, krene jedna rečenicu, ja se nadovežem treći, i u samoj rečenici, u jednoj temi, ti imaš i Viktora i Marka i mene i ostale momke, tako da ja kad gledam emisiju često ne mogu baš da prepoznam čiji je to fazon, znaš. Ima grafa, pokušava da tačno uoči broj ko je šta smislio, znaš, ali to je nemoguće. Potpuno je nemoguće, zato što je svaka emisija plod rada, kreativnosti, mašte i trenutne inspiracije nas petorice, šestorice. Ponedeljkom ne radimo ništa. Utorkom se čujemo, eventualno ja dođem da vidimo koga ćemo za gosta i bend, ili često imamo na lageru neke bendove, pa unapred dogovorimo dve, tri epizode i nabacamo neke teme. Voleo bih da se i utorkom napiše bar jedna tema, ali to se nikad ne desi, zato što sam i ja potpao pod uticaj njihove lenjosti, jer znamo da možemo u sredu i četvrtak. Onda sreda i četvrtak su srce i duša i ostali unutrašnji organi naše emisije, jer mi sredom i četvrtkom spičkamo ceo scenariju. Eto, to ti je to. I petkom snimanje je puka egzekucija već proživljenog, osmišljenog, iznerviranog, napisanog i provežbanog od strane moje malenkosti. Jer oni, kada odu kući nakon radnog dana, njima se završava radni dan, mogu da rade druge stvari. Ili da ne rade, ni ništa. A ja, moj posao se nastavlja. Jer ja prolazim sve što je napisano, dodajem, ako sam nervozan, urađenim, napišem sam temu, četvrtkom uveče. Veče u oči emisije, mi snimamo u petak u podne. Ja umesto da legnem ranije, da moja koža bude negovana i lepa, podočnjaci ništa, ja radim do 2-3 ujutru, oplemenjujem scenariju, dodajem svoje sitne fore, vežbam gestikulaciju, pišem pitanja za gosta, gledam šta se može oplemeniti, da li se može nešto malo krajcovati i tako dalje, pišem on foru za šolju i tako, gomila nekih stvarčica koje nalažu da ja legnem recimo u 2:30, 3:00 ujutru, i onda u petak, kad sam ja sve već to prošao sa njima i kad sam ja to uvežbao, snimanje je veliko zadovoljstvo, veruj mi. Jer ja sve to imam, ja sve to znam, to je moje. Koliko traje snimanje? Pa snimanje traje sad i po vremena. Sad i po vremena, jer sve ide u cugu. Vrlo retko ja grešim da zapletem nešto jezikom, dešava se, ali vrlo retko. Samo je pauza kad treba analitičar da sedne, gost da sedne, bend da odsvira pesmu, tako da je snimanje zadovoljstvo. Bilo je veće zadovoljstvo kad je bila publika. Mi smo publiku izbacili zbog korone. Ali šta da radimo? Sad navikao sam se na bez publike. Mislim, ja sam raniji dezinformator i te emisije radio bez publike. Ali voleo bih da vratimo publiku, jer onda je to malo životnije, drugi nivo. Pitao sam te to i za prethodne emisije koje si radio. Moram da te pitam i za ovu. Koje pamtiš, koje su ti posebno značajne? Pa to mi je teže da kažem, zato što ne mogu sad, ranije u Fire Ant Republici imam gosta, pa lako se setim, znaš, najviše volim Buksovce, znaš, ili Ramba, ili tako nekog, i onda cijela ta emisija mi je obojena tim gostom ili gošćom. A ovde naši gosti nisu toliko bitni, dakle, bitniji je naš scenario, a scenariju je podeljen po segmentima, po temama. Tako da nema sad neka emisija, recimo 123. epizoda koja mi je cela do jaja, nego su neki segmenti i tako dalje. Ponosan sam na razne stvari koje smo uradili, recimo šta ja znam, imali smo, dosta rano smo mi krenuli, sad je aktuelna priča o migrantima, znaš, nije sad, nego već, ali mi smo nekako među prvima počeli da se kritički oglašavamo protiv te anti-migrantske klime, te moderne desničarske klime, tog pokušaja da se na anti-migrantskom osjećaju nacije zarade politički poeni. Vrlo rado smo prepoznali te struje i među nekim opozicionim partijama, tako da, eto, mi furamo tu priču, ne da furamo kao neka agenda, nego prosto imamo stav o tome, ne sviđa nam se to, znaš, i saznanje da će to smetati nekim ljudima, da će nam slati grozne poruke u komentarima, veliki Srbi, mnogo veći Srbi od mene,
Znaš, to su ogromni Srbi, to su huge Srbi, razumeš? A ja za Boga nisam Srbin, zato što mislim da svakom treba pomoći i zato što mislim da, da ako zaboravljamo da smo mi bili izbeglice i tretiramo tamo neke druge izbeglice, onda smo mi obična govna, razumeš? A ja ne želim da budem govno, jer mislim da Srbima nije u opisu da budu govna, nego da budu dobri domaćini i da budu empatični i da pomažu. Da, ja tako doživljam patriotizam, razumeš? Istovremeno smo svesni i često u redakciji imamo, kada želim nešto da kažem iz srca, što mi smeta i što me nervira, i najbolje su emisije kad sam nervozan, kad me nešto nervira, znamo da će izazvati reakciju, znamo da će neko da mi preti, znamo da će možda sutra na ulici, nikad se nije desilo, nešto da pokuša, ali da li nas to spreči da ja to kažem, a to je mišljenje celog tima, ne spreči nas. Dakle, kažemo ono što se mora reći, pa šta god. Ponosan sam ne na emisije posebne ili segmente, već na tu okolnost našeg tima, da ne idemo linije manjeg otpora, da poštujemo stav gledalaca, ali da se oni apsolutno ništa nikada ne mogu pitati vezano za našu emisiju. Dakle, to što gledalci očekuju da mi u emisiji 99% zezamo Vučića, dobit će kada nam se namesti. Ako nam se ne namesti, neće ga biti uopšte u emisiji. I onda ćemo u njihovim očima biti prodane duše. Tako da odavno sam shvatio da svetu nikada ugoditi, najvažnije je ona energija u našem timu, a ona je neukaljana i ispod svake emisije možemo da se potpišemo, mi o tome tako mislimo, to je naš stav, uprko saznanju da vam se to neće svideti. E pa vaš problem. Koliko sad ima sezona? 7? Pa pravo ti kažem, 7 sezona od 2013. 7-8 sezona i ja mislim možda 250 emisija, 240. Dešavalo se da između sezona nismo baš sigurni da ćemo da se vidimo i sledeće sezone. Dešavalo se skoro svake godine. Kako to izgleda? Pa to izgleda vrlo stresno, zato što smo tad radili na B92. Već je B92 potpao pod uticaj vlasti. Zašto ne reći? Zašto to i ne reći? Pa, molim vas, pa nije to ništa čudno. Nije doslovno bio kupljen kasnije od strane onog lika iz Kopernikusa, ali je bio pod uticajem i onda se vrlo vagalo šta se govori. Naša emisija je tu bila donekle zaštićena jer smo satirična emisija, pa mi kroz šalu. Šali pa uvali. Uredništvo i menadžment je pazio šta mi pričamo. Čitali su scenariju. Vrlo retko su oni imali neke intervencije, ublažite ovo ili ovo je vulgarno, ako baš uporedim nekoga sa nečim rektalnim ili tako nešto, ali mi vrlo retko i koristimo tu vrstu vulgarnosti. Dosta gledaju to ono što si rekao, porodice, da. Celokupne s decom. Ali, recimo, bile su intervencije vrlo zanimljive. Ako nam je udarna tema nešto što je rekao ili uradio predsednik ili tadašnji premijer Vučić, da li mi možemo tu temu da stavimo da bude druga, treća, da ne bude prva? I onda mi razmišljamo da li nešto dobijem, da li mi stavimo je da bude treća. Nijedna reč nije skraćena, ništa ne izbacimo, ali stavimo je. Eto, da bismo bili u dobrom odnosu sa menadžmentom. Nikakve cenzure nije bilo. Nije bilo da nam neko nameće goste ili kaže ne može da dođe Draža, pljuvaće Vučića ili ne može ovaj. Ne, nikad ništa je bilo. Ali jedna takva opreznost menadžmenta da zbog nečega što mi kažemo ne, da prosiš, ne najebu oni, toga je bilo. Toga je bilo konstantno i najdrastičnije je bilo kada jedna emisija nije emitovana. Dakle, kući smo, uveče, žena i ja, čekamo da počne emisija. Počinje emisija, ali počinje emisija od prošle nedelje. Tada je u fokus bio na Saši Jankoviću, tadašnjem zaštitniku građana, i kampanji velikoj i hajci koja se sprovodila na njega, ono, Sale Prangija, ubio čoveka i tako dalje. I mi smo imali ogromnu tu temu u kojoj prosto razotkrivamo sistem kako to funkcioniše. Cela ta emisija nije bila emitovana. Mi čim je počela reprizna emisija, zovemo tamo menadžment, niko nam se ne javlja. Pišemo, ne odgovaraju. Usijava se internet, bukvalno. Šta se dešava, zove drugi novinari, šta se dešava, ukinuta emisija, ja ne znam. Ja do sutradan nisam saznao šta se desilo. Navodno, kada smo se sastali sa tadašnjom urednicom programa ili direktorom programa, Manjom Grčić, rečeno nam je da je bila sporna jedna stvar vezana za Željka Mitrovića,
što smo mi kao Željko Mitroviću nešto, smo ga, kao uvek je, kao devojka za sve, dobar je sa Slobom, dobar je sa Julom, posle dobar bio sa ovima demokratama, sad je dobar sa ovima, otprilike to je to, pa da to ako može da ublažimo, jer je Željko Mitrović u suštini dobar lik, ono, znaš, nije, glupo je. Da. Mi u fazonu ne možemo da ublažimo. Čekaj, celu emisiju se stopirali zbog toga. Pa, ali bila je greška, tehnička nešto. Ja na kraju, pravo da ti kažem, ja nemam pojma šta se desilo. Ono što ja sumnjam jeste da je došla neka dojava od gore nekome da takva emisija gde je glavna tema Saša Janković ne može da ide. Ovi su rekli, pa kako ne može šta da pustimo, ne zanima nas. Ovi su pustili reprizu. Kasnije nama objašnjena druga stvar, da je vezano za Željka Mitrovića, a šala za njega bila benigna. Tako da ostaje ovaj nedoumica. Cijela epizoda, kako smo je snimili, je emitovana, zaista, u repriznom terminu. Išla je u etar, otišla je u program. Ali ostaje činjenica da je neko verovatno se uplašio i ne znajući šta da radi, uradio prvo što mu je pod ruci, pusti reprizu. Tako da taj pritisak i ta kanđa, ta šapa ove vlasti na medijima dugo ovde postoji i sve je gora i gora. Ako ti pogledaš prve naše epizode, one su mnogo benignije, ja sam mnogo blaži, ja sam vrlo retko imam situacije kao što često imam posljednjih godina da sam vidno ljut i nervozan u emisiji. Ja zaista sebe dovedem u stanje da sam ljut kad nešto izgovaram. Sve emisije su nam gorče i gorče i oporije u skladu sa društvenom klimom. Kakva nam je država i društvo, takva nam je emisija. Voleo bih jednog dana da postanemo slapstick komedija. Jer će to značiti da nam je i društvo zabavno. Uz to što si radio sa njuzovcima, paralelno sa tim, dešavaju se neke lepe stvari u tvom životu, porodica. Naravno. Mi smo u vreme Finance Republike 3D znali tvoju devojku Iku, kao simpatičnu devojku koju yes. ti prozivaš sa scene, jer da. To prosto tako bilo. E, umeđu vremenu ste se vi venčali, dobili decu, krenuli da radite neke stvari zajedno. Imali ste tu prostor, odnosno igraonicu, odnosno ne znam kako bih to nazvao, ali kliker. Kliker, da, pa dobro, to je supruga moja sa njenim drugaricama, nisam ja tu imao nikakvog posla, osim što sam smislio ime kliker i napisao sam scenariju za Čarobni kliker, jednu divnu predstavu novogodišnju koja se igrala tamo, ja mislim, 4 godine za redom. Kad smo već kod predstava i priredbe, pošto ti još od detinjstva voliš priredbe, da. Krenula si i da autorski radiš samostalno i imala si pre korone svoju predstavu sa kojom si nastupao diljem bivše države, ali i dijaspore. Tako je. I kako je to iskustvo, jer verujem da je to opet jedan novi nivo svega. To je drugačije od emisije, to je nešto što je, eto, imam ventil da potpuno sam sve napišem i priča i pesme se zove, zato što u okviru te priredbe pričam i pevam. Znam da je glupo i znam da je dosadan naziv, ali šta je znam, ja volim nešto što ne znam, priča i pesme. Nastupao sam u mnogim europskim gradovima gde ima naše populacije. Kad kažem naše, mislim i nas Srba, i bosanskih Srba, i Bošnjaka, ima i Hrvata, ima čak i Makedonci vole da dođu. O, razumeju oni sve. Bravo. Beč, Minhen. Pa to je bilo divno. Dubaj, u Dubaju sam nastupao, čoveče, u Torontu, u Americi, u Chicagu, New Yorku, Washingtonu. Ma to je bilo fenomenalno. Imao sam, mislim, 50 nastupa i čak je sam ja tu i okej zarađivao. Dakle, spojio sam lepo i korisno. Ako je atraktivna destinacija, idemo žena i ja. Dakle, Ika i ja putujemo, decu ostavimo da čuva njena sestra bliznakinja, koja isto ima 2 dece i uvek joj nešto donesemo lepo iz inostranstva i hvala joj što čuva. Dakle, ako je lepa destinacija, atraktivna za nju da ima shopping ili tako nešto, ili lepo da se vidi, ide ona, a po ovim bližim nekim Srbija i region, idem sam sa svojim menadžerom Stefanom, koga isto ovom prilikom pozdravljam. To mi je bilo lepo i korisno i ja jedva čekam da prođe ova korona da ja nastavim, jer nekako mi je, pitao on mene, hoćemo opet da radimo. Pa sa pola publike, ili nešto je pola publike, pa kao manje zarada im, nego nekako sama okolnost, nekako, da li će oni imati maske,
da li neće imati maske, neću uopšte da razmišljam, nešto se plašim, nego nekako da li će njima biti okej. Okay. Nekako želim da je normalna situacija, da su zgusnuti ljudi, da tapšu, da dišu, da se deru, kao nekad što je bilo. Tako da bih volao to da nastavi, a i nije svaka drugačija kao što je bila Firehunt 3D. Ne, nema šanse. Dakle, većinu programa ja ponavljam u tim pričama i pesmama, ali za svaki grad ja imam namenski deo od recimo 15-ak, 20-ak minuta samo za taj grad. Dakle, drugačija je priredba u Dubaju od ove u Vašingtonu ili od ove u Podgorici ili u Sarajevu, znaš. Nekada čak ranije organizujem bend, neke Sarajlije, neki bend, ja im pošaljem svoje te neke matrice kako pevam, oni to skinu, uvežbaju, ja dođem dan ranije, zakažemo studio, probamo. 2-3 sata probamo i sa njima sam uveče na Bini, sledeće veče i imam live band na Bini, ja pevam svoje kretenske pesme, kao nekada u Fire on 3D-u i imam super nastup. To traje 2 sata, ta priredba, priča i pesme i baš uživam u tome. To je nešto što je drugačije od emisije, ali mi predstavlja veliko zadovoljstvo i voleo bih da se nastavi. Šta pamtiš kao ono, od tih destinacija na kojima si bio da ti je ono posebno bilo drago, jer generalno mislim naši ljudi, imaš onu celu populaciju naših ljudi koji idu na bilo šta što ima veze sa yes. našima i što ima veze sa srpskim jezikom jer im je važno da čuju yes. i da yes. se vide i da to sve, ali kapiram, tvoja publika nije baš 100% tako. Pa pazi, negde jeste, negde nije. Naprimer, u Beču je neminovno, zato što u Beču ima toliko naših ljudi, to je neverovatno. Znači, oni su izlepili dobar deo Beča mojim slikama i to na najneočekivanijim mestima. Recimo, frizerski salon, pa moja slika. Pa ne znam, prodavnica cveća, a to je frizerski salon, drže neki naši. Pa cveća, moja slika. Pa brza hrana, ćevapi, o, moja slika, i kesić u ponudi. Znaš. Tako da je tu bilo raznih ljudi, struktura, profesija, obrazovanja, ali nekako ja volim ljude. Ja na pijaci, kad idem na pijacu, ja se ispričam sa ljudima. Ostao mi je taj neki mod reportera malog koji ide na zelenjak, pa je dobar sa hej, zemljoradnik, ovo, ono i to. Ja njih zezam, ali vidno zezam, ne kako da kažem, ne zlonamerno, nego odmah krenem u neku zajebanciju sa ljudima, tako da oni to osete i uspem da napravim dobar odnos sa njima, koji posle se nastavi i mimo priredbe na kafanskom druženju, jer uvek ja negde kad dođem, moji ljubazni organizatori tamo iz tog grada mi organizuju posle da idemo tamo, da jedemo i da pijemo. I onda se nastavlja priredba u kafani. Ja sam upoznao dijasporu i dijasporu. I tačno mogu ja da i strukturu naše dijaspore, kako da kažem, klasifikujem, recimo od Beča, Amsterdama, u Norveškoj se ljudi bave najrazličitim zanimanjima. Jednog sam pitao šta radiš, on kaže ja ronim u govnima. On je ronilac, ima i pokazuje mi sliku, zaista ima ronilačko odelo, sve, i on roni u septičkim jamama i kopa. A ovaj drugi, šta ti da radiš? Ja perem babe u samačkom staračkom domu. Ja rekao, pa ali ima neke razlike, a kako babe, a dede? Kažem, veruj mi, kad su toliko matori, nema razlike. Svejedno mi je koga perem. Jedan uramljuje slike i u tome je jako uspešan. Dakle, pazi, imaš ronilac u govnima, perač baba i uramljivaš slika. Dakle, vrlo zanimljive ljude srećem i to je velika privilegija da i tamo po raznim meridijanima dobijam sličnu ljubav koju ovde dobijem na ulici ili u pekari ili neko kad mi kaže na granici, evo sad skoro, pa policija kaže kad krećete, udrite još jače. Znaš, nikada ni jednu lošu stvar nisam dobio. Ovi negativni komentari, ja ne znam gde su oni, jer oni žive samo na internetu ti ljudi. Gde ste na ulici? Gde ste da mi dobacite nešto? Gde ti kažete Kesiću ovo ono? Ne. Samo dobijam ljubav. I to mi govori da je sve ovo glasanje masovno i 700.000 članova vladajuće stranke obmana, da niko tu nije iskreno. Nego ili mora, ili je ucenjen, ili se plaši. A ako dođemo do pravog života, dakle, svi će reći udri još jače. Ne, ali imaš onaj moment koji je bio još u vreme tvog idola političkog iz vremena rane mladosti. Vuka Drašković. Kad Vuk pita seljaka,
Hoćeš glasati Hoću. Za mene? Hoću kad budeš na vlast. Da, da, glasat ću za tebe kad dođeš na vlast. Pa jeste, to je tako. Ali da, ovi su u dijaspori razni ljudi vrlo raspoloženi da čuju šta ima u materici, ja tako zovem, dakle, materici. Ne deluje mi da bi se rado vraćali oni. Deluje mi da je ugodno. Oni se interesuju, pitaju šta je, kako je, ali njima je Voli tamo... Voli da dođu, ali da i da odu. Da, da. Oni dođu samo kad je korona. Onda dođu masovno da se ovde leče i nas sve da potruju. Što reče predsednik, tad nam dijaspora dođe. Region tako isto lepo reaguje. Recimo u Sarajevu sam imao vrlo, vrlo neverovatnu priredbu u Skenderiji. Sa live bandom, vrlo emotivno i to na dan Sarajeva i delio sam im i diplome mojim tamo sarajevskim nekim drugarima. Tako da ne mogu da izdvojim neko mesto, gde, a naravno najveći doživljaj od svih je dve nedelje u Americi. Eto to, ja nikad nisam bio pre toga u Americi, ni moja žena, išli smo zajedno u Ameriku, videli smo New York, meni je bio san da vidim New York kao nekadašnjem reditelju u pokušaju i zaista mi je svaki trenutak u New Yorku bio kao u filmu. Tako da eto, ova karijera mi donosi i neke divne trenutke i nije tu najvažnija okolnost da mi možemo da nam dupe vidi put. Tu je najvažniji moment ljubav. Ljubav tih ljudi koja mi daje energiju kao nomad kad si bio u našoj Fire Ant Republici 3D, da sam sebi potvrdim da vole ovo što imam da kažem, prepoznaju da sam iskren i dok je tako ja mislim da će mene držati, da ću biti naložen na ovaj posao. Mislim, bio on 24 minuta ili priredba ili neka sledeća emisija, dok me bude ložilo, to će biti dobro. Fire Ant Republika je prestala da me loži emisija, zato si završila. A zašto je prestala da te loži? Zato što si ispucao goste? Bahatost ili... moja, aha, tadašnja. Mlad. Mlad, bahat, sve na izvolte i reklama koju si ponudio i sad tad, u to vreme neka bolja malo kinta, pa onda taj neki momački život i nadobudnost, da je dovoljno ja da se pojavim, pa će sve biti, ok, ja sam zvezda, pa sam zvezda. E, to me stiglo. To me stiglo i prestao sam da emisiju, da se trudim. Ja se u 24 minuta, evo, pitaj Viktora i Marka, oni su ti bili, ja se trudim kao u početku emisije, verovatno i više. Što više odmiče emisije, ja više trudim, više se nerviram, stalo mi je. Dakle, to je nešto naše i znam da je vredno, znam da ima neki ograničen rok trajanja, možda 10 godina, 12, svejedno, koliko budemo to radili i želim da svaka emisija bude dragulj i da bude ponos nas i možda nekad naših malih koji će doći, ako ih uopšte bude bilo, ako ih zabole da gledaju šta su roditelji radili. Tako da, svestan sam da radimo nešto značajno i da će to obeležiti moju karijeru svakako. 24 minuta je najznačajnije što sam radio. Možda nije najzabavnije, možda nisam čak se ni najviše zezao, ali je sigurno do sada najznačajnije što sam radio. Što ne znači da sutra dan neću raditi nešto drugo. Možda se i vratiti svoj staroj ljubavi filmu i pokušati nešto kao slikar naivac da napišem ili snimim. Upravo sam to hteo da te pitam za sam kraj. Ta ljubav prema dokumentarizmu i taj dokumentarni televizijski format, kratki ili možda duži u nekom omnibusu kratkih priča ili nekoj zajedničkoj temi koja možda spaja neke čudne ljude koje si ti upoznavamo godinama, ili ti nedostaje i da li bi voleo da nešto po tom pitanju radiš, jer suštinski ovo što danas radiš baš nema preterano dodirnih tačaka sa tim. Nema uopšte. Ja sam voleo da snimam običan život, ali u smislu ljude koje svakodnevno možeš da sretneš, ali ti ne znaš u kojoj su oni, u oni priči, šta oni misle, šta ih nagoni da to rade, ili želeo sam da pokušam da ih upoznam i da makar dodirnem momenat njihovog svakodnevnog života. I to nisu bili, ajde kažem, obični ljudi, nisu bili ludaci, bili su neki osobenjaci. Mene zanimalo, recimo, dosta sam se družio sa gospodarom vremena, sa Kaletom.
mislim, družio. Ja sam se družio, bio je kod mene kući, pravili smo žurku, kad smo napravili film Prekid programa sa njim u glavnoj ulozi, u kojoj inače glume još Vidovnjak, Zvonko Skener, inženjer Jako Vignjatović, hvatač štetnih životinja, koji je patentirao tu klopku. Zatim nekadašnji kaskader, nažalost nije više sa nama, Željko Božić, sa svojim svebor borcima. I još gomila nekih zanimljivih likova, svih objedinjenih u Beograđanci, koja odleće u vazduh na kraju. I ja tu premijeru filma tog koji smo izmontirali na Studiju B pravim u svom stanu. Dakle, moji roditelji su u svojoj sobi, ja sam u svojoj sobi i tu dolaze Gospodar vremena i inženjer Jako Vuković i Zvonko Skener Vidovnjak i moji drugari koji se druže sa Gospodarom vremena na žurci sa tim čudnim likovima, gledamo zajedno taj film. Dakle, ja sam nekako njih ubacio u svoj život i želeo sam da makar dodirnem momente njihovog ludila, hajde tako da kažem, da vidim šta je to što ih pokreće, da jedan dan provedem sa njima. Nisam siguran da bih danas bio spreman na to, ali ta neka, kako da kažem, dodirivanje tuđih života i dalje me zanima, ali bih radije snimio neki produkciono kvalitetan film. To je bilo štap i kanap tada. Ja sa kamerom, Gospodar vremena i ajde idemo, šta snimimo, snimimo. Tad je to bilo zanimljivo. Sada bih radio nešto na mnogo, kako da kažem, produkciono bolje. Pre svega. Dokumentarno ili igrano? Igrano, ali bazirano na njihovim pričama. Tako da, nekako je deo mog odrastanja bio taj dokumentarizam i ti čudaci i kad se setim toga, to je kao neko detinjstvo, znaš. Ja sam s kamerom sam idući upadao i u neke opasne situacije i u razne i bio sam i hapšen između ostalih i tučen od strane policije kad sam sam snimao demonstracije. Svašta je bilo u mom životu, ali i snimao sam i veštice. Prave veštice sam snimao recimo u selu Guncati u opštini Barajevo i njihov ritual prizivanja đavola, da. I ništa mi nije bilo. Ničega se nisam plašio, zato što kad sam imao kameru u ruci, ja sam bio van tog trenutka. Ja sam bio u tom filmu koji gledam kroz kameru i ništa ne može da mi se desi. Kada sam snimao policiju koja 5. oktobra puca prema demonstrantima, gumenim mecima, ali možete spiči u oko, brate. Ja nisam išao da legnem, nego sam zoomirao tog policajca, može se vidjeti u mom filmu. Dakle, vidiš ljude oko koji zaležu i vidiš kameru koja ide u zoom. Taj moment da je život film i da ništa ne može da ti se desi kada nešto snimaš i da u tom trenutku reaguješ, jebote, vidi ovo koliko će dobro da izgleda kad se bude izmontiralo. To je ono što me tada držalo. Nisam siguran da imam želje da to ponovo radim, ali imam želje da uplovim u nešto do sad što nisam radio, a to bi svakako bio igrani film ili serija. Da. I to ne kao glumac, jer za mene mnogi misle da sam glumac. Ne znam da li si to znao. Potpišu me u novinama Zoran Kesić glumac, kad sam ja bio glumac. Ali više kao autor, dakle scenarista, reditelj ne bih voleo da budem, to sam shvatio naknadno, ali scenarista da. Možda čak i neka ulogica, ako se nađe za mene, mislim da bih mogao da pružim dosta. Kao kod Buksovaca. Da. Ne, ali... Skoro smo nešto opet u nekom krugu prijatelja pričali i kao, prošlo je više od 20 godina od kad su izašle Munje. Kad pre? Munje su film mog detinjstva. Munje su mene obliko, mislim, detinjstva. Da. Tog teenage doba kad prosto ono razmišljaš o svim tim nekim stvarima i taj moment koji su Munje imale, ok, bio je posle Kengur, Munje su kultni film. Munje se prepričavaju, ja sam Munje gledao 4 puta u bioskopu. Da. Munje su se u bioskopu prikazivale 8 meseci. Su bile neke sule. Sećam se da sam ga gledao u Kozari, Kosmaju i ne znam gde još. Ono, u Kosmaju su bile one drvene stolice koje su bile najneudobnije moguće i ono, 30 cm očišćenih semenki na podu, jer naravno niko se nije bavio sređivanjem svega toga, ali mesecima smo gledali. Sećam se, mislim, zvučat će mnogo glupo, ali meni su te slike urezane u glavu. Ja sam u nje gledao sa 3 različite devojke u tom periodu. Prosto ono, jednostavno, tako se dešavalo. Trajalo je mesecima. Ili su dugo prikazivali Munje, ili si ti bio zamenio devojke, a moguće i oba.
Ali kada tako opisuješ šta bi voleo da radiš, u mojoj glavi se vrti nešto tako. Jel to to? Spoj sme... Ne, nije tako. Više je spoj smešnog i strašnog. To je davitelj protiv davitelja. To je, recimo, španski reditelj Alex de la Iglesia. To je možda i delo mi Torrente, koji nije toliko strašno, uglavnom je smešno, ali je bizarno i politički nekorektno. Dakle, ono što je sigurno mora da bude smešno. Ali mene, mimo tog smešnog i želje da kvarim i da se poigravam i da budem na ivici politički korektnog i nekorektnog, privlači jedna druga stvar, a to je naučna fantastika, to je ezoterija, to su razni filmovi i serije kroz moje odrastanje i dan danas koje volim, i Matrix i ne znam, i moja omiljena knjiga Klinz bila Beskrajna priča Mihaela Endea. Dakle, fantazija neka. Dakle, spoj toga, horor, naravno, strip ovi Dylan Dog i tako dalje, i smešno. Smešno, strašno je nešto što se često prepliće. Pa evo, vidiš li u našoj emisiji, ja mislim, 24 minuta, da je ona smešno, strašna. Dakle, smešna je ponekad, a zadnji utisak je često gorak, to mi kažu mnogi gledalci. Nije baš kao, odgledaš emisiju i kao super si, nego jebote ono gde ja živim. Vidi, kad smo gledali Johna Stewarta, to je samo bilo smešno. Jer se nije dešavalo nama. Jer se nije dešavalo nama, da. Tako da, to je nešto zapravo što ja mislim da bih mogao dosta da dam u tom nekom obliku smešno-strašnom. I nemam ja nikakvih ideja za sad šta bi to bilo, ali bi izvedba bila takva, sigurno. Dosadno mi je ako bar nešto malo nije smešno. Zorane, hvala ti što si podelio sve ove momente iz svog života i što si ispričao manje više celu svoju razvojnu priču. Ona je stvarno nesvakidašnja i ne postoji još jedan takav, što je malo više tužno i možda malo strašno. I ne postoji, barem se meni čini, neko koji je ti pre 10 godina. Ne postoji nova generacija, što kažu Koja i Bjela će još 20 godina da glume tineđere i kako to obično biva. Pa da, ne baš bukvalno, ali skoro mi je pitala jedna koleginica na jednom festivalu gde sam bio gost, da li ima mladih koji pokazuju želju da rade ovo što mi radimo i što ja radim. I ja kažem, nadam se da nema. Nadam se da nema, jer zamislite ako dođe mlad momak ili devojka, kreativan, duhovit, lep, mlad, perspektivan i pokuša ovo da radi. Ja samo mogu da se pokupim i da odem da radim emisiju o životinjama ili o deci životinja, o mladuncima. Tako da, šalim se naravno, ali činjenica je da već dugo smo tu. Ta neka, mislim, ne samo ja, već i mnogi drugi voditelji, evo Ivan Ivanović, koliko je tu već kao monopol neki na talk show-ove ili ne znam, tamo na Pinku, onaj Amidža ili ne znam, ne poredim sebe, ali samo govorim o TV licima koji već, evo, deceniju i više su tu i nema sad neki da isplava neki. Pojavi se onaj nesretni, kako zove, onaj Lav Pajkić, pa kao, znaš, to je potpuno incident, nepotreban bio, ali da se neko normalan pojavi, zabavan, ja ne znam skoro. I to je srećna okolnost, matori, za nas. Slažem se, ali, znaš ko, ja imam 36, Galeb ima 38, 39. Galeb radi 20 godina. Ja imam 45 i radim od 95. Znači... 300 godina. Ne budi začunan. 26. Ne, hvala. Znači, strašno. Ali to je... To ono drži... autorski deo priče. Sada Galeb kroz svoj format priča neke priče koje možda nikad nije dobio priliku da ispriča u ono redakcijskom setupu u kakvom je radio. Ma on je od uvek voleo toliko da priča, da je za njega idealno podcast da on može da priča. Jeste, on najviše vole da pozove u gosti da on priča. Da. Šta je znam, ne bih voleo da me zameni neki mlađi.
Prvo, bio bih malo ljubomoran na njegovu mladost, ja sam generalno ljubomoran čovjek na sve koji su mlađi od mene i uspešni. I još ako je mlad i uspešan, ja hoću da poludim potpuno, bar da je samo mlad, razumeš, a mlad da ne uspešan. Ili samo da je uspešan amator, nisam ljubomoran, ali mlad da uspešan, hoću da popizdim. Tako da mi je drago što nema ko trenutno da me zameni i nameravam ovo da jašem na ovom talasu popularnosti koji ne postaje još dugo, dugo. Ne zbog popularnosti same, nego sam se navukao na ljubav. Znaš, ja, meni zaista sam dirnut koliko ti pratiš sve ovo što sam radio i koliko si me podsjetio na neke stvari o kojima ne razmišljam baš svaki dan, jer su deo moje lično istorije i profesionalne i privatne, ali ja hoću tebi da se zahvalim što si ovo sve pitao, što si pitao i što si mi dao priliku da pričam o ovome. Hvala tebi. Mogu da kažem, naš zajednički prijatelj i kolega, čiju majicu nosiš Almost Original Grafa, njegov novi projekat na kome je radio prethodnih meseci, zamalo pa original. Da. Ti nosiš krokodila, da ne komentariš ja, šta je ovo original. Ovo je kao emisijem ono, na kraju za izgled gosta, pobrinuo se Grafa. Ne, ali toliko dugo čekam trenutak kada će on da zaokruži nekakav svoj projekat od početka do kraja, da on ima i neki taktilni moment da to postoji. Znaš, logo je ok, to je nešto što radiš, jeste posao i sve to lepo, ali mnogo puta sam pričao sa ljudima koji su radili svakakve neke fantastične stvari, ali prvi put kada uzmeš u ruku nešto što si napravio, knjigu, print neki, sliku, nije bitno, majicu, to je posebno. I kada vidiš nekog da nosi nešto tvoje, ne mora da prepozna da si to ti radio, nije važno, ali ti znaš da je to nekom važno. I da si napravio nešto što nadilazi i prevazilazi tebe. Ti si to uradio mnogo puta u životu stvarima koje si radio, ali nisu svi imali ni prilike, ni hrabrosti, ni ideje da postanu frontmeni. Meni se čini da je on ovom prilikom sa ovim što je uradio konačno napravio jedan proizvod koji je, brate, to je on. Jedan kroz jedan je to on, onakav komplikovan. Apsolutno. Ja pritom nisam specijalni fan šaljivih majica, jer i žena mi kaže, ona inače kostimograf, pa vrlo pazi šta nosim, kaže, ti ako nosiš šaljivu majicu, to je besmisleno, ti treba da nosiš neutralnu majicu, jer ti si šaljiv. To je kao dupla šala. Ti plus majica zezačka. Ali ove grafine Almost Original majice su druga stvar, jer mi se nekoliko puta desilo da me ljudi gledaju i ne prepoznaju mene. Recimo, stranac u tržnom centru. Ja naviko, hoće da se javi. Ja mu smijem, jeste, to sam ja. On kao, ne, cool t-shirt, funny. A imao sam ovu Šišmiš, on zove Šišmiš, Batman. Dakle, neki bezvezni, jadni Batman i to je Almost Original Batman, on je zove Šišmiš, zbog autorskih prava, to nije Batman, nego je Šišmiš. Tako da mi se 2-3 puta desilo da mi pohvale majicu, a ne mene i emisiju. Tako da, evo, majice Almost Original rade. Šiš čovek. Da, Grafa koga ne znam, možda gledalac tvog podcasta, ali zašto forma dozvoljava i to, je beskrajno talentovan čovek, jedan od tih talenata iz Newsneta sa kojima mi je čast i zadovoljstvo da radim. I želim Grafi da mu dobro prođu majice i da nađe devojku koja će nositi te majice. Teška tema, ok. Hvala ti još jednom. Hvala vama što ste nas slušali i gledali. Hvala našim prijateljima iz Epsona koji podržavaju realizaciju ovog podcasta. Hvala našim prijateljima iz A1 koji podržavaju ovaj serijal. To bi bilo to. Nadam se da vam je bilo interesantno. Komentari, predloge, sugestije, pitanja napišite u komentarima. Ja ću možda da ga zamolim da na neka od njih odgovori ili možda ću da pitam njuzovci ili je li savjetu bez koje se verovatno gotovo nikad ništa ne bi desilo, da pomogne u tom procesu. Vama hvala još jedno što ste nas slušali i gledali. Vidimo se ponovo sledeće nedelje.